Ne, da mi proće na vrlo. A. Bam! Tarararam. Evo, Pončo i Toro u studiju. ovo je, ne znam, ovo je jedan od, rekao bi, najočekivaniji podcasta ikad. Jer ono, kad objavimo koga bi htjeli za gosta, mislim da ti pobereš najviše lajkova. Imali smo to na doduše jednom preko Skype-a, ali kao kažu, to nije podcast, to je ono kao telefonski poziv, ne šta je već. Inače, prije ovaj samo podcasta, još malo huškanje gledatelja da postavljaju pitanja na Patreonu i na nekim drugim mrežama, YouTube, Facebook i slično, Instagram, da ne bi zaboravio. Ne znam, imamo TikTok, nemamo. Imat ćemo i to. Na Patreonu Instagram. Da, na moj TikTok ćemo stavljati to. Philips OneBlade Pro, kasnije najbolje pitanje naš. Billy i Šaman, ti ćeš odlučiti koje će biti najbolje pitanje, uglavnom, evo, to ćemo nešto kasnije. Šta ima? Može, ništa, evo, došao sam posle 3 godine, posle svega što se izdešavalo, došao sam ovdje kući i ništa, sad uživam, malo još uvijek sabiram utiske i to je to, lagano cepam je. Kako je ono sad, to je prvo pitanje koje pada na pamet, ajmo reći, tamo su malo restriktivnije mjere po Americi, sad kad dođeš ovdje, a bio sam i ja sad u Novom Sadu, ljudi ne nose maske, što je ono, u meni odlična stvar. Ne, to mi je skroz ok, znaš šta, u Peru je malo zategnuta situacija, tamo su ovi sa onim, kako da ih kažem, onim plastičnim maskama i onda ispod toga imaju ovu masku i baš je onako malo, osjeća se situacija da je strah. A u Americi je skroz cool, gdje god da sam bio i od Denvera, Miami-a, New Yorka, sve ono laganica. I ovdje sad kad dođem, kad vidim da su ono ljudi isto opušteni, ono, drago mi je da se kao, da se skida cijela zavesa, ali vidim da su već počeli da reklamiraju septembar. Aha, da, kao peti val i to. Da, tako da ono... Lambda soj. Da, tako da cijela priča je skroz fishy, nešto smrdi iza cijele priče, a sada ne ulazimo se, ne zalačemo po tim nekim teorijama. Da, ovako... čekamo omega pa, soj. To, da, omega. Da. Da, to tako obično s omegom završi, kao alfa i omega. Ja. Aha. Atmosfera, mislim, odlična je, ljudi te prepoznaju na ulici. Nisi bio 3 godine u međuvremenu, pa dobro, ti si prije bio ono... Da, jesam, ali ovo sad mi je onako malo... Onako čudno, naš, ja nisam naš ni fudbaler, ni neka pevačica, ni ovo, ni ono što već. Razumeš i da onako baš mi je... Baš je toliko narasla ta popularnost, stvarno ono, ne kenjam, stvarno mi je prije, znaš, prilazi mi ljudi ono kao, brate, hvala ti ovo, ono. Znaš, ja ništa nisam radio iz tih pobudan, jer samo je izašlo to iz mene, tako da ono, iskreno u ovom momentu uživam u cijele priči. Pa da, čini mi se da je ono, to što danas i pričali, bili zapravo ti još par osoba ste popularizirali nekako, pa prije svega putovanje, jel ono kao, odluči se ljudi malo više putovati, što je velika stvar, jer kažem, dosta smo bili loši po putovanjima, a sad vidim da su ljudi na ova neka dalja putovanja štede pa odlaze. Ono, jeste, je ja nisam sretao naše ljude, pa do pre 4-5 godina slabo koga je. Znači tu nije bilo ni Poljaka, ni Čeha, ni ovoga, ni onoga, kao da je ovaj ceo naš, što ga nazivaju istočni blok, nešto smo imali, vozili smo pod ručnom i onda se to pustili, to mi je jako drago, jer ono, mikro univerzitet života je putovanje. To što na putovanju možda naučiš, ne možeš ni iz jedne emisije, ni iz milion knjiga ili priča, prepričavanja YouTube-ova sada. Dođi burazeru tamo na drum da vidiš šta se stvarno dešava. Izgubiš predasu, da je dosta bitna stvar. Vidim da ti po Instagramu, ono što sam gledao, dosta Balkanaca dolazi. Čim kad su s tobom na fotografiji, vjerojatno te traže onda jebi ga. Da, ne. Dolazi mi dosta i to mi je jako drago. Možda sam jednog ili dvoje imao koji nisu bili iz XU Republika. I znaš što, ipak se mi kapiramo svi, imamo isti back kulturološki grant, koliko god se mi ono kao trzali, nije to je to. I slušamo istu muziku, gledali smo iste serije, tako da uvijek možemo da izvučemo neke ove sebancije priče koje svi mi između sebe znamo. I ja se mnogo više skapiram, što je jako prirodno sa ljudima sa Balkana, nego sa Austrijancem, Nemcem i Holanđaninom. Nemam ništa protiv njih i sa njima putujem, ali znaš, nema ono humora našeg što nas sve održava u životu. Auto sarkazam, ironija. Da. Gdje si stacionirano? Mislim, vidim da si bio cijelo po Peru, što kad smo prošli put pričali, već koliko je prošlo godinu i pol negdje. Pa trenutno sam stacioniran, iskreno ti kažem, ja od 2010. nemam adresu na kojoj bi sad mogao da mi pošalješ pismo kad bih hteo, nego sve nešto fiktivno pravim da bi izvlačio te papire. Ali sam u zadnje vreme, zadnjih par godina sam najviše proveo u Svetoj dolini,
pored Kuska, to je dolinica koja se nastavlja i gde se završava na Machu Picchu. Ranije sam prolazio stalno tuda, po 2-3 dana vodio sam goste koji su bili kod mene. Znači, nikad nisam dobio taj osjećaj zašto je zovu Sveta dolina. Imao sam predrasudu, pošto sad svi su provalili da te neke kao mistične stvari privlače ljude, pa kao da i Sveta dolina, naš ime onako zvuči primamljivo. Međutim, sad sam proveo, kad sam bio sad, prošle godine, kad je bio karantin, proveo sam 7 meseci u Svetoj dolini, nismo mogli se pomeramo, stao je saobraćaj, stala su komunikacije, stao je turizam. Što do te mjere je bila blokada? Da, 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 pa mislim, još uvek ti je u Peru, posle 9 nema mrdanja, nedeljom ne sme niko da izlazi iz gajbe i, i nema okupljanja. I ne možeš pre 4 ujutru da izađeš sa gajbe. Da, da, pa ne znaš šta, oni su imali jako lošu situaciju, ja nisam znao, gledao sam par dokumentaraca na njihovoj televiziji, kad se pojavio COVID i onda je ušao sa brazilske strane preko Amazona ovaj brazilski tip virus, šta li se, kako se zove. I onda kad su doktori i sestre u tim nekim zabačenim mestima u Amazonu videli o kojoj se razmeri radi, pokupili su se, svi su zapalili i ostavili su one ljude tam, same tamo da se bore sa čim već. A poprilično je Amazon onako jako loše obrazovan. Tako da je tamo i dalje izvor televizije jedini izvor informacija koje oni dobijaju i sad retko ko šta predražuje da vidi da li ima neke alternativne stvari. Naravno da imaju alternativne stvari, oni žive tu u Amazonu, a niko od njih nikad ne pije ni ajavasku, ne uzima ovaj kambu otrov. Ne, majke mi, njima su to ono, retko ko. Znači, ja sam baš bio zaprepašćen u Limi. Da, ne, pa tu je katolička crkva uradila dosta. Aha, kužim, da. Da. Da, jevi ga, da. Da, da. A što stvarno ljudi, da se ono kao boje se praznovi? Pa ne, to im je ono kao, znaš, to je satanizam. Da, kao, da, kao nećemo mi to je crnilo, đavlija rabota, leo desno, to ime ispred nosa, što je uvek, još jedan put se pokazuje da je život paradoks. Da oni imaju sve te drevne medicine ispred njih, koje je sad neko prozvao New Age, a te stvari postoje jedno 3000 godina pre Isusa. Znači, nije New Age, nego samo jako je klizav teren, ako hoćeš da radiš sa tim, i dosta ljudi proklizaju. Neki se prime, neki dobiju odbojnicu, ali u suštini i to isto nije za svakoga. Znači, moraš onako da budeš poprilično dobar drugar sa sobom i da dobiješ taj unutrašnji poziv da ti se upali lampice, jer te stvari se ne jure. Te stvari ti onako lagano ukrste putići. Ti sad u tom momentu da li ćeš da se ukenjaš ili ćeš da prepoznaš to nešto, to se uvek ono zavisi do tebe, što je jako dobro, pošto je to uvek na kraju tvoja slobodna volja. Da, istina. Ono, sad baš razmišljam, s obzirom da je nekakav virus, pa pretpostavka je da će tražiti tu medicinu oko sebe iz biljaka, to mi je interesantno. Da, možda neke druge biljke pokušavaju, misle da će ih izliječiti, ali konto sam da ako se zaražem s tim virusom da ću uzeti i čak i ajahuasku nekakav drugi. Pa, znaš kako, nemam pojma. Znaš, ovi što su radili sa ajahuaskom, što su se kao konsultovali sa velikim spiritom, da im kažu šta se tu desilo, sve je off. Mislim da nije ovo došlo iz prirode, nego je da je priča inženjerski poduhvat. Da, znači, to je moje mišljenje laičko, ali kažem što sam ja čuo tamo priče. Pa dobro, to sam mislim da je sad polako u mainstream ulazi ta priča. Da. Pa mislim, pazi, to je jedno na osjećaj. Nije da će nam blokira kanal zbog toga. Da, pa pazi, ulazi polako u masu, ali Bože moj, mi smo ovo tek na početku, jebate. Ovo se još ništa nije završilo, malo ovo sad poluvreme, otvori se prozor, pa kao možemo vamo namo, čini mi se da će opet da bude, op, ajmo, djeco unutra. Pa da, vrlo moguće, a posebno kažem kad ti spomeneš, mislim, vidio sam da je u Brazilu teška situacija, ono, ali nisam znao da je u drugim državama. Jeste. Je u nekoj državi da nije, malo da je liberalnije. Pa nije, znaš, sad sam baš sam preki dan pričao s ovim ortacima iz Argentine, pazi, kad u Argentinu dnevno puštaju 600 ljudi da dođe. Avionima, pazi, Buenos Aires i ono, veze sa Italijom, Španijom, Francuskom, Engleskom, ostatkom sveta, Majamijem, trala, pazi, samo dnevno da pušti 600 ljudi. I pazi, to im se baš ono, onako je odražava na ekonomiju, vidim da su već počeli da cvile, kao i svugde, međutim, Argentina je već bila na kolenima pre nego što se pojavio COVID, tako da mislim da sad im ništa ke ne pomaže. Vidio sam, ono, kad smo dolazili, argentinska putovnica, pasoš. Da. Ti pa možeš ući, imam, ali možete vi kao državljani ući tamo? Gde, u Argentinu? Da, naravno je. Aha, naravno. Bar nešto, ajde. Da, ne, mogu da uđem. Pazi, ja sam ono, ja nikad ne bih napustio Argentinu da me ono flow života nije naterao u Peru. Ja, znaš, nisam ni ponos stvari, ništa, nego samo bilo pap, i to jako
lepo u Južnoj Americi, što je ljudima to da se presele, da promene zanimanje i to, to je, znači, ono, na keca. A ovde u Evropi je već ono, znaš, kao našli si posao, uzo si gajbu i ono, betonske čizme, ne, ne, ono. Dora, je jezik, jezična barijera, a tamo je svugdje isti jezik, pa onda... Ne, pričam ti o jezicima, nego ti pričam kako flow života teče u Evropi, kako teče u Južnoj Americi. Da, ali kažem, možda pomaže seljenje, to je jezik. Je, naravno, pa mislim šta, ti možeš u Južnoj Americi odeš u sve zemlje, sem Brazila, ako pričaš španski. Pa da, to je to, da. Da. Spomenuo si ovu Svetu dolinu, kakva je situacija s turizmom? Pretpostavljam da ne, ljudi ne idu u Machu Picchu i sad... Ne, je... idu, oživljavaju. Ajde. Pazi, ja sam do sad bio 18 puta i imao sam sreće da pre jedno, sad nemam pojma, 3-4-5 mjeseci, viš kako ovo čudno vreme cirkuliše, tako da ono, ne mogu da potam. Da smo se popeli na Machu Picchu 6 ujutru i bilo je nas 10 jedino tu što smo došli. Prvi put sam to doživeo, da nije bilo nigde nikoga posle... Pa ne znam koliko meseci da je Machu Picchu bio zatvoren. Još smo se malo bili dopunili sa vačumom, to je ovaj kaktus, i išli smo peške, znači ustali smo u 3 ujutru, došli do Machu Picchu i 2 sata smo cepali gore do i kroz džunglu, pošto je Aguas Calientes je na 2000 metara, Machu Picchu je na 2800. I onda ima ono stepenište da se popneš gore ili možda ideš onim busom, ali mi smo hteli zbog vačume, jer je mnogo dobro da si u prirodi, pa i to ti je ono ozbiljan trening zašto si u džungli, znači ima ono menjanje majice, to lipti voda i kad dođeš gore, brale, ono otvori se sve i samo dođeš i oni oblaci kad se muvaju po Machu Picchu, još malo ti ovaj pojača senzore, ono jaka priča je. Pa da, zato bi možda ovi autohton stanovništvo, pošto je San Pedro, jel? Možda bi vidjeli Svetog Petra, pa bi onda bio prihvatljiviji. E, pa znaš odakle ime, kako su dobili ime San Pedro? To kad su došli ovi konkistadori, naravno od nas došla je ova ekipa sa krstovima i sa već čime, razumeš, da im pokažu koja je prava vera. I onda su vidjeli da ovi šamani nešto cirkaju. Oni naravno daje mi da cirkamo i bam. I onda postoji ono, izveštaj da, u Vatikanu. Da. Kako su oni, daš, svi su sve ono šalju u centralu, pa. Napisali su najbliže smo došli do kapija crkve Svetog Petra kad su probali vačumu i tad je ostao San Pedro. Da, poslije su napisali čak u ovim konkvistadorskim kronikama da su im pokušavali indijanci druge svece prodati, ali to nisu popušali kao da, samo pa, mislim, da ono... Da, ovo, jedno bi prošlo, jebiga. Da, pa ne, ali pazi, oba su ga... Ayahuasca je bila, nije bila toliko popularna, pa nisu uspjeli to uvišiti. Ne, pa ovo je, znaš šta, ovo je jako, pazi, vačuma ti ono jedno... Da, vačuma, imaš ova bolivijska baklja. Imaš baš ono lepa telesna senzacija, ono, znaš, možeš da jedeš, ne trebaš da dijetariš, tu si u prirodi, znaš, i stvarno ti pojača senzore i spojite sa nekom pričom koja je uvek tu, samo ti ne možda je percipiraš, zato što smo mi onako svi poludrveni od cele priče koja nas okruži. Znaš, ovo te malo oslobodite svih tih civilizacijskih vibracija i ubacite u taj neki položaj, razumeš, koji je više nama ljudima prirodan, ali nama se čini da je to high zato što smo svi down. Razumeš? Da, zapravo, reset na prirodno. Pa to ti kažem, znaš. I kako se zove, i pazi, najjača priča, čim su oni to provalili, odmah su je napravili ilegalno. Mislim, dobro, zanimljivo u Americi, baš sam nekim gledao ovoga Michael Pollana kod Joe Rogana, da je San Pedro legalan, uzgoj San Pedra, ali da je ilegalan meskalina. Bravo. Što je totalno ono, van svake pameti. I kaže on kod kuće, uzgaja San Pedro, i ga pita za što, kao pa, tako, kao to mi ukrasi kako. Pa šta će, šta je? Ja, smije se od dvojica, da. Pa, kaže, kao možeš iti za sajte, ali moraš zapamtiti to za ukras. Da, kako je Machu Picchu, Vačumi, to mi izgleda dosta dobro zvuča. Pa pazi, energetska točka, neki kaže da je energetska točka. Ne, jaka energetska točka. Akupunktura zemlje i to, znaš. Da. Ja sam ranije razmišljao o tome, ali pazi, nema šanse ti da uzmeš sad Vačumicu kad je 3000 ljudi ranije bilo tu. Znaš, onda od svakoga kupiš njegove misli, vibracije, s telefonom, onaj džidža, biđa, ove sve grle, foliraju osmehe. I baš je to zanimljivo, jedan put, ne znam, pre 3-4 puta, pošto sam se već toliko naslikao na Machu Picchu, i onda imaš jedno par tačaka gore kad tek uđeš, popneš se i to ti je kao najbolji view na Machu Picchu. I to je znači kad uđe oni Japanci, Amerikanci, Nemci, bilo ko, sine, i onda se uvote za one telefone i svi se slikaju. Ja sam u jednom momentu, pošto mi je već dosadilo da se slikam, ovako sam se našao u momentu kad su svi oko mene se fotografisali.
da to kao, znaš, kad neki na Exitu David Guetta i da. Niko ne gleda David Guetta, svi gledaju mobitel. Da, znači, da. I onda, pazi, nemam stvarno, znaš, ja ih razumijem, ljudi su prvi put tu, ali meni taj moment, pošto više nisam imao potrebu za fotografisanje, bam, i kako je na onom onako svetom mjestu s onim oblacima, građinom, onom energijom, da vidiš kako je elektronika uletela, mislim, na Machu Picchu ima 4G, brate, mrežu. Da, pa to je ono već... Da, pa mislim, ono, mora odmah da ide, mora da ide odmah u etar. Imamo podcast tamo, ne? Da, live, live. Da. To ćemo sljedeći podcast, s tobom u Machu Picchu, jevi ga na Machumi. Da, pa ne, malo su restriktivni sada, znaš, napravili su od onoga lepog mesta muzej. Kad prođeš, ono, imaš one što vode ljude i kao ne smeš da se vraćaš istim smerom. Kao trail, one, nekako. Da, znaš, kako su ga zategli, uopšte nije isto mesto kao pre 15 godina. Ima još nekakva nalazište isto slično. Mislim, oni tvrde to kao Ljetnikovac, kraljevstvo, kraljeva Inka, mislim, znaš kako, nije, pusti njih, ali ima još nekakav blizu. Ne, pa pazi, tu na cijelom tom trailu i sad malo pa provale nešto i samo izbacuju, jer je to puno tih nekih građevina i Machu Picchu je, doga nije ovaj Bigram provalio 911. bio je zatrpan šumom je. Znači, pazi, podatak, Španci nikad nisu bili na Machu Picchu. Pa dobro, dosta nepristupačno da, bilo. Da. Pazi da niko nije otpevao. I nije bilo zlata, pa onda naš... Pa ne znam, pazi, stvarno niko ne zna, da niko domorodaca nije otpevao Špancima 400 godina da postoji Machu Picchu. Da, zanimljivo. Da. Znači, stvarno zanimljiv podatak je. Je zanimljivo. I vidio sam u nekom dokumentarcu kao što mi nije baš pilo vodu, da nisu Indijanci znali da postoji, što mi ne vjerujem baš. Ma jo, kako nisu znali, mislim, pazi, tamo ja se... Sigurno da jesu. Da, sigurno ima ti drugih lokacija, mislim, cijelo carstvo Inka je ono, prilično zanimljivo, evo što se tiče svega. Ajde. Pa da, jeste, pa pazi, Inke su, oni su, malte ne, kako su širili carstvo, zato što su imali šta da ponude. I onda su se ljudi, onda su se ti narodi i plemena sami priključivali. I onda su i prihvatali te njihove lokalne bogovi, ajde. I onda kao, da, ajde, pravimo imperiju. Zove Tavan Tincuju, ili tako se zove? Ko? Znači, Inka je naziv vladara, carstvo se zove Tavan Tincuju. Ne znam, nisam da, to čuo. Znači, Inka uopće nije... Inka je konkvistadorski naziv. Ne, Inka znači ono kao čovjek svetlosti. Da, ali Inka je naziv, ko kod nas to je bio Habsburg, Habsburgska monarhija, tako je Inka. Naziv obitelji, porodice. Moguće. Kojiš, kod nas zapravo se zove Tavan Tincuju carstvo, 4 smjera, ali tako nešto, sad ne mogu sjetiti. To sam vidio u nekom dokumentarcu, zanimljivo, da. I, kao, to je Evropska unija, sadašnja, ali Južna Amerika tada. Aha. Pa znaš kako, sad ću ti reći, pre Inka su bili neki Aymaras, za kojih kažu da su oni provalili celu tu priču sa zvezdama, znaš, i onda kad dođu ovi što su jači, jebi ga, oni to sve, kao to smo mi. Ali nema šanse, moj lični osjećaj da su ono Inke izgradili 1500. neke, to je neko krenuo da gradi pre ne znam koliko hiljada godina i svako ko je dolazio, kad je osetio energiju, lepio ono što misli da bi trebao da ugradi to. Znaš, i onda na kraju dođu Inke kao to smo mi. Da. Vidiš da se priča ponavlja kroz istoriju i haj puta. Izgleda onako oni kao donji neki ti segmenti izgledaju bolje nego oni. Jeste. Ako baš su stisnuti. Jeste. Mislim, nisam bio tamo, ali ono izgleda kao da život ne može. Pa pazi, oni kako su pravili one kapije što gledaju na Sunčevu kapiju, gore ovaj, kako se zove, iznad Vajna Piču, iz koga se baš Machu Picchu vidi najbolje, odakle se prave najbolji snimci, tu je neko radio sa spiritualnom tehnologijom. Znači, nisu oni to mogli ono na suvo tako da grade, zato što je tad, kao što oni kažu, pre 500-600 godina to neko da gradi i da pravi takve projekcije, da onako seče kamen, to je bila pomoć sa neke druge strane, neću kažem sa vanzemaljcima, ali ako se lepo nakačiš na spirit, može da dobiješ sve odgovore koje tražiš u tom trenutku. A šta kažu Indijanci, jel su voljni pričati kad pričaš s njima o tome nekako, ajmo reći povijest? Pa ja sam bio toga od ovih lokalaca, pošto sam, kažem ti, bio ono 18 puta, dva puta sam isto bio pa sam upalio stativu, nisam uspio da se popnem. I stalno, znaš, onda sednemo tamo, ono, zajebancija, smeh, osjećaš se do jaja kad se vratiš sa Machu Picchua, sedi, jedi, pi, malo priče s ovim lokalcima. Znaš, i sad me već znaju, znaš, ja se javljam, idem u iste restorane, pitam kod ovoga, spavam u hotelima, znaš, sad se već znam i onda se oni polako otvaraju, znaš, popiješ ćepi dva, ajmo.
I znaš, i onda uporedim priču koju čujem sa dva, tri različita izvora, ljudi koji se ne poznaju, onda kažem, ok, tu je negde između istine. Mm. Kakve su lokacije? Pa ok su, znaš, nego ono kad si turista, na primjer, onaj Aguas Calientes je opasno vaćaraško mesto, jer oni nemaju dva puta iste goste. Mm, da, da, pa da, razumiš, fake ayahuasca i to. I on zamišlja kao držiš kafanu do jaja, ima ta baš jedna, kako se zove, Indio Feliz, drži neki Francuz, znaš kako je kafanu napravio. I ono dovuku najjača pića, ono napravio fuziju francuske kuhinje s ovim peruanskim džakonijama, sredio unutra do jaja, profiterole neviđene, ima isto točeno pivo, ima piva iz Belgije, iz ovog, iz onoga, ali vidiš da je ono usamljeni drinker, čovječe, nikad mu se nije pojavio neko dva put za šankom je. Razumeš, i onda se ubija tamo pa ga nema po dva, tri meseca, dođe sebi, a živi ono, 800 metara vazdušne linije ispod Machu Picchu, znači bije energija i to ti je fora sa tim jakim energijama, o to ti je kao da imaš jak vetar u jedra. Sad, ali vetar nije ni dobar ni loše, sad zavisi u razred gde će ti da kormiliš, ako kreneš niz brdo, mnogo brže pucaš dole, ali ako kreneš malo da radiš na sebi, da se disciplinuješ istom tom brzinom, letiš gore. Da, da, pa čini, ono što sam čuo ljudi koji su bili ovaj, a ti to samo možeš potvrditi, da dosta ima tih šmuglera, ono, kako se kaže, ovih sitnih tih prevaranata i svega. Ma treba, pa kao i svugde. Pa misli, čovječe, jedno od najposećenijih mesta na planeti gde dolaze ono ljudi, ja ne znam, neku količinu novca što oni uzmu godišnje. I pazi, to Machu Picchu nije ministarstvo turizma, nego ministarstvo kulture. To se znači za u Peru, koji, znaš, mnogima se ljudima čini da je to kao neka ono siromašna zemlja, tralala. Srbija, Hrvatska negde imaju oko 40 milijardi dolara GDP godišnje, ali imaju preko 350. Da. Naš ima i 25 miliona ljudi, Amazon, Andi, Pacific. Da, pa to je fina pegla. Razumeš, to je naš, dosta velika količina love kojima ono, kako se zove, vozi 2-3% ljudi belih koji žive u liniji. Aha, pa vjerojatno, da, da, pa to, da, to sam baš htio reći. Da, razumiješ, tako da, da, da ono, imaju, da, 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 da. Pa da, imaju dosta stranaca, ono, znači, dođu stranci jest, pa kupe neku zemlju i onda oni jest, tamo isto, jel? Jeste, jeste, jeste. Da, šamani, kako prepozna pravog šamana od krivog? Pa, znaš kako, sad ću ti kažem, ja dosta sam u tome dugo i sad se ja ugasirao, kao pošto sam nekad radio za tajnu policiju, ja sad radim za spiritualnu tajnu policiju i sad ja idem od šamana do šamana, to su moji gasovi, nemoj da me uzimate za ozbiljno. I idem pap i ja sam onako nezavisni jahač. Razumeš, ne pripadam ni ovim klanovima, znaš, i svaki put kad neko uradi sa nekim šamanom, prvu ceremoniju kad se to otvori, on je ono, misli da je to najjači šaman na svetu. Mm. I onda ide samo u tom školu. Znaš, i sad peronski šamani ima jako dobrih, ali su onako, ajde da kažem, jedno dvodimenzionalni. Cepaju tu njihovu priču i nisu spremni da prihvataju ništa ovo novo što dolazi sa strane. Jer ja sad, posle svega, sam ono jako uveren da ayahuasca evoluira zajedno sa nama. Ona nije završila svoju evoluciju. Da, oni se drže tradicije. Da, oni se drže tradicije i imaju, znaš, te fore, ovi što su, koji da, sad ima... Da, Shishipibo i taj džiro. Da, ne, on, znaš šta, oni su, imaju, oni su holderi tog starog znanja i to treba poštovati, ali su, znaš, koja je to tvrdoća da ne može ništa novo da uđe unutra. I ovaj... I kako se zoveš i pibo, na primjer, neće da ono kao kad čuju za kambo žabu, kao majo, kao nemoj da mi donosiš kao spirit kamba na moju ceremoniju ayahuasca. Da, da. Čemu pričaš, a pazi, kambo je ono stvarno jak. Jaka medicina. Detok, da, jak detoks, razumeš, i dobro je da te spremi. Možda ne baš taj dan, mada se i to da radi, kad uzimaš aju, jer te baš te ono, znaš, očisti i olakša ti posao na aji. Jer ovo te ono, produva te na sve strane, razumeš, tako da si dođeš tamo mekan, firan, miran, bez nekih strahova i svega i onda, znaš, obično ne povraćaš posle kamba i odeš jako duboko. Je, kalibracija, da, znači, da, isto kalibriranost. Da, to mi je čudno što ne... Mislim, pa čuo sam da neki i datoru puše. Daturu, ne znam, to je. A, to je, da, to pa je dobro, datura, pazi, za to je, ja nisam se nikad usudio da probam to je. Ali da ti nastavim priču, zove šamane i onda znaš imaju ove druge fore, pošto sad dosta se love slilo, to je postalo onako jako popularno worldwide. Znaš, da bi zadržali klijente, odmah ti ubaci onaj program straha kao jao, jebote, neko ti je stavio čini.
I ti ono, wow, činiš šta god si ono iz Amerike. Joet piče, ovaj. Da, kao daj odmah da, šta daj, ne pitan šta košta da se oslobodim toga. Znaš, i onda te ono ovo gazite levo, desno, pa onda ti sledeći bruho, provali. Bruho si. Da, pa, ali znaš, uvali ti to, tu infekciju straha da ti je neko nešto sa strane gurnuo, razumeš? I onda ti ima ili je kao ušao loš spirit u tebe. I to dok se po djelovanjem toga, onda, to te ono, da, i onda razumeš, bam, i sad. Sad se u zadnje vreme jako veliki taj abuse od tih peruanskih šamana, pošto oni nisu prošli taj deo evolucije lova i bele žene. I onda se sad se jako brzo lepe na to. Znači, ja sam čuo jasno dosta gadnih priča i sad ono, baš to je onako izgleda jako bez veze da ti nekome kome jako veruješ i neka si bela devojka ili iz Evrope ili Severne Amerike, kao našao si nekog svog gurua, kad popiješ to piće, znaš, to nije ni meditacija, ni nešto što se radi godinama, ovo popiješ i odmah te ubaci u taj prostor. A on trpa. Znaš, a on ono dođe kao marne te zasisuje. Razumeš, i ti sad ono, ajde, došao si kao tu da se lečiš. I ovaj ti se usere u život, brate, ono, izgubiš i gurua i veru u ljude i sve, znači potonuće totalno. I sa jednu sam devojku vidio, ona je baš bila... Grozno. Baš grozno, znaš. I sad, naravno da ima dobrih šamana, znaš, ostali su još neki koji rade tradicionalni, ali evo, na primjer, ja sam sad pre dve godine, tačno, bukvalno tačno pre dve godine, kraj jula 2019. sam upoznao čika Branka Kizbija, koji je ono tip sa naših prostora, koji jako dobro radi na sebi, živeo je u Vrbasu 7-8 godina, onda otišao za Australiju 30 godina i onda otišao za Ameriku 20 godina, u Australiji završio mašinstvo i imao je porodično neku frku, otrovao se onim merkurom, onim teškim metalom, ovi su ga već bili otpisali i on je ono, okrenuo se alternativnim medicinama i radio je, očistio se, preživeo i sad je pre 2-3 godine dao ostavku na CEO-a tog što je bio u Houstonu, neke džinovske firme što su bušili naftu i krenuo je da radi sa medicinom. Perfektno priča engleski, ima ono naš lep slovenski sjaj dušice koji mu se vidi kroz oči. Promenio je totalno celu priču i usput je naučio Dao, naučio Qigong. I sad, razumeš, kad dođeš kod njega na ceremoniju, onda proliš da je ujedinio, da je uspio da integriše sva znanja koje je pokupio i životna i ova... što su sa strane koje nisu samo vezane za ayahuasku. A kako uvjeriti turista da je bijelac, a to se dosta često dogodi, pa jako pazi, dobar meni, šaman, pazi. Jer ne vjeruju, znaš, oni misle da kad dođe u Amazonu mora sad biti... Sad se to menja, jer znaš, ti kad odeš kod peruanskog šamana i kao pitaš ga, je kao imam problema na poslu, on ti odmah kaže promeni poslu, jer tamo je u Peru da promeniš sa ono motokara, da gajanje pilića ili da ideš da kopaš tamo, njima je to u dva dana. Da, znaš, nemaju ovo zapadno, znaš, aj, mogu te haltat, ono, znači, za sisu, ili ovi što se smiju na to, mogu te, ljudi moji, mogu vas uhvatiti za kitu, a kad se na tome nemate ove, pa će se možda zaljubiti u njega, jevi ga. Znači, pa ne, dosta se riba, dosta se riba zaljubi, imaju, dobiju porod sa tim šamanima, znaš, ali to u Peru nije baš toliko bitno ko ovde. Tako da, ono, pazi, a stvarno ne samo da generalizujemo, stvarno ima odličnih peruanskih šamana, ali su počeli da gube na vrednosti, ne samo peruanski, nego i ovi u Brazilu i u Kolumbiji. Kažem ti sad, prvi put, znaš, oni ranije su radili pre 20-30 godina selo, još dvoje ljudi stroje sa sela i dođe neki zalutali mentol iz Evrope i Amerike kao daj da probam, ko što sam ja bio pre 18-19 godina. Dum, i sad kako je krenula popularizacija, sad su prvi put, pazi, vidiš čoveka pre 8-9 meseci, kao bila mu ceremonija 100 solesa, to je otprilike 30 dolara, sad je ceremonija 300 dolara. I on je od nekoga lokalnog ono šamana, čovječe, postao veleposednik, to su imanja, to su centri, to ide, provodite, pokazujete i ovo, znaš, ponosno su, svoj vreme priča o lovi. I ti ga provaljuješ da se on usput, razumeš, izgubio i da mora sada prođe taj deo evolucije. Pa ima priča, kako... to sam pričao možda u prošlom podcastu, ovaj Kesten Bece što je glumio u Blueberry, on je, ono, ajmo reći, na najboljem glasu bio šaman, onda je međuvremenu otkrio kocku i bijele žene i jevi ga. I eto ti, razumeš, i tako da je to, znaš, i to su sve naša braća koji su krene, na putu. I onda krene, Bielinđa i može pa, slika to. Pa znaš kako to ide kad se otkopče lanac. I tako da, kažem ti, meni isto bilo, ja sam imao trvenje sa Brankom, da poverujem da on može bude najbolji zato što je bio još plus dolazi iz naših krajeva. Znaš, mi nismo kao šamanska tradicija.
Znaš, mi smo više ono... Da, mi jesmo bili nekoć, možda da... Pa jeste, razumeš, i tra-la-la-la-la, i onda kažem sebi, čekaj, papane, pogledaj kakva ekipa ovde živi na ovoj teritoriji koji su nešto najbolji u svetu, što ne bi mogao da bude najbolji šaman. Neću se kažem da najbolji na svetu, ali najbolji s kojih sam ja do sad radio, a stvarno sam radio sa dosta šamana i imam ja dobrog iskustva sa tim. Znaš, i sad ja ne slušam puno šta ljudi pričaju, ko šta, kako ide, nego, znaš, ono vibratorno, op, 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 i znaš, samo ako mi negde, ono mi vibracija ko podmornica, razumeš, kada ono siđe dole u okean, pusti onaj signal, bum, on je tamo i onda ako se vrati nešto, znači da tamo ima. E tako ja, znaš, kad dođem, samo sednem, pustim ovaj signalčić i vidim da li mi se vraća ili mi se ne vraća i po tome se vodim, to se valjda zove intuicija. Pa da, možeš umjesto intuicije uzeti malo ova čuma i mislim da bi ti to pomoglo dosta. Jeste, jeste. Mikrodoziranje, ovaj ne bi ti mogli prodati. Jeste, ne, pa pazi, dobro je mikrodoziranje, ali kad uzmeš ova čumu u pravim ceremonijalnim uslovima, to je totalno druga priča nego kad odemo na Astrovića četvorica, zaletimo se negde u planinu ili u prirodu, kao popijemo i ha, ha, ha. Znaš, može ili ceremonija ili je žurka, zato što je jako prijatno. Da, ja nisam nikad ni uzeo ovaj nekako i zabavno, ja sam uvijek ceremonija. Pa dobro, da možda uporediš, uzmi jedan put ovako iz zajebancije. Da, nemoj mi, daj mi ideje dobre, ovaj, da. Kao bi su mi se oči zasjale. Da. Da. I ovaj, i kako se zove, znaš, i jako je dobro što skida te lere, te kako se zove, ljušti srce od svih tih nekih belief systemsa od ta verovanja, a ta verovanja, to ovo sad što pričamo, ovo su Čika Brankove reči, što sam se ja uverio, pošto sam do sada uradio x tih ceremonija, su belief system. Znači, to što je oko srca, to ti u glavuđi i sad ti si tu napravio neku priču koju jako veruješ i ono, opkolio si srce. I onda dođe ova čuma i krene da ti otvara, znaš, i sad ti kreneš ono, wow, jeb. Znaš, sad neki kao magarče, a drugi ono kao, fala Bogu, jebote. Znaš, i onda kreće lagano otvaranje, znači ništa nema, čarobne ceremonije, čarobne pilule, čarobne injekcije, čarobno ovo da će ta od jedan put da sredi sve stvari. To je deo procesa kao i sve baš u životu. Je. Pa da, ali mislim da baš to se dobro sad poentirao ovaj da je najveći stereotipa je taj da mora biti indijanski šaman u Peru, a zapravo se to sad već onako... Ne, to se sad mislim, znaš, ovdje, znaš koliko ovdje ljudi navija, ne, kao to je kao Peruvian heritage, kao to je njihovo nasljedstvo. Ne, brate, to je human heritage. To je naraslo tamo u Amazonu, isto kao kad bi penicilin bio francuski. Znači, to je neko provalio, razumeš, i to je za sve ljude na svetu. I kažem ti, sada dosta više tih stranaca hoće samo da rade sa stranim šamanima, zato što imamo isti background i onda se bolje kapiramo kad dođe do tih nekih problema. A i, znaš, i ovi zapadnjaci su skloni, razumeš, tom inventovanju, znaš, ovi donosi instrumente sad neke nove, donosi, znaš, isto neke ljude koji znaju da pevaju i to se, razumeš, napravi onako baš šarolika priča, što je dobro, a sad imaš ove neke koje rade u čutnji. Ovo to je, da. Znaš, i to ti je ono dubinska meditacija, ali opet ponavljam, znaš, ti trebaš da osjetiš i, brate, ne možeš ako ne probaš da provoliš šta je za tebe. Never stop exploring, kako kaže oni North Face. Brate, moraš svo vreme da ga čačkaš i onda negde sa nečim što rezenuješ, upali ti se lampica, ono, radio si po svom moći i ne možeš da pogrešiš. Pa da, još je to Amazona ili, ajmo reći, područje blisko Amazone, šutnje nema, tu je, ono, čuješ životinje, čuješ nekakvu ono, prirodu oko sebe. Sada 100 puta jačim ovaj sluhom. Da, jeste, pa znaš kako onda provoliš, pogotovo to što radiš u Amazonu, ovaj, na što su one maloke okružene sa moskito net da te štiti od komaraca. Ove sjenice i ona I onda sedneš tu, nas 10-15, znaš, neko radi sa vatrom, neko ne, nebitno. I onda kad uđeš takvu ceremoniju, pošto su se ove životinje u Amazonu noćne, i onda, brate, proliš ova neka ptica na svakih 3 minute, po, onda ona tamo, i onda ti u momentu proliš da nijedna od njih ne radi to zato što je to njoj zabavno, nego su one u deo te mreže amazonske koja nešto radi sa tim zvukom i vidiš čim je sam ja upeco i uvezo sam ih da to rade ne samo ja, nego svi ostali, da proliš koje je to jedinstvo celog postojanja je. Još to mi vidimo, a ispod zemlje micelijska ono, mreža, će, da, biljke šta rade, to je ono... Internet ovaj. Ma idi, a sve je svo vreme uvezano, non stop. Da, to je ono, vidiš sad je kakav,
Ovo je dobro, dobar marketing. Treba bi biti ta turistička zajednica Peru, Amazona, da te malo daš. Ne, pazi, ja ne sam. Ja sam to probao kad sam imao te neke kao prve ceremonije, pa sam išao čoveka do čoveka. Pa brate, uzmi, znaš kako je dobro ono, i onda sam vidio da to ne radi. Ma to ne treba ni raditi. Nije za svakog. U stvari, više sam i guro, razumeš? Da. I sad ja ovako, znaš, sad, ja mogu isto da kenjam, ovako i nekom se čini da kenjam, ali verovatno ljudi, znaš, osjećaju vibraciju iza mojih reči. Da, da li je to to ili ja ono nešto sad reklamiram? Ja stvarno nemam razlog da to reklamiram, jedini zato što je meni pomoglo i mogu da podelim moje iskustvo. Da li će neko da ga prihvati ili ne, to ja stvarno, tu se završava moje, ja kažem, da li će neko da, evo ga mentor, vidi ga ovaj narkoman, to je ljudi, da, opa, to je vaše, razumeš, da meni ovo da kažem i čao je. Ajde, nazdravimo ovo. Aj, imaš nešto tamo u frižideru pa da probamo. E, može imamo. Evo, meni je pivo napokon došlo, varionica, jebi ga, znaš. Nisam dugo pio pivo, imamo neke druge cuge, pa sad, znaš kako sam sretan ko malo dijete sa pivom, jebe te. Ne, ovo je stvarno, ovo je jebena priča. Kako si uopće napravio to? Što dolazi pa ćemo... E, sad ću ti reći, čovječe, imaju neki momci iz Majamija, može, koji su mi pomogli sa nekom lovom kad su bila frčna vremena, drže Shark, tako im se zove kompanija za razvoz kamiona. Ne razvoz kamiona, nego imaju kamione pa razvoze. I hop, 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 i onda smo došli na ideju, to je neka bila moja stara ideja, onda su se oni tu uključili. Da se napravi rakija od manga. Manga. Čuvena mangovač. Ali pravi recept, mi smo to istraživali da Ovo će biti teško. Da vidimo teška, da li to neko uradio. Postoje nekakvi likeri. Teška egzotika je. Postoje nekakvi likeri koji su oni pravili da to su neke čudne boje, one šećerleme. Ali ovo prvi put da je neko uradio mangovaču sa ovim našim starim, daj da ga nazovem srpskim receptom, kazan. Nema šećera, neki baja koji zna to da peče. I da se to uradi. I ovo je prva koja je napravljena u Srbiji. Ja sam probao i probali su neki, znaš, vidiš dok smo je dovukli. Ali je pravljena sa zelenim mangom koji se tera preko okeana. Znači, on se bere zelen, pa sazri negde na brodu, pa tu dođe. Znači, nije prava priča. I sad je pao dogovor da preselimo s Kalamerije u Peru. Na ovim par mesta da ja znam, jer tamo isto mango košljiva, razumeš, popada, nikoga ne podiže sa zemlje zato što nemaju šta da radi sa njim, znaš, on već se preli manga, znaš, oni tamo svi u Amazonu jedu ove šećerleme, njihove zašto im je pun manga, banana i svega, mi kad dođemo papci odavde nam i kao daj mango, razumiješ. Tako da ćemo onda da premestimo Skalameriju tamo i ja, evo sad svima, pošto mi ljudi govore kao, brate, ajde kad ćeš da nastaviš da snimaš, ovamo, namo, ja ovo sve što sam do sad snimao, imao sam par sponzorčića, ja sam malo isto ubacio iz svog džepa, zašto mi je bio čeif da pravim te emisije, baš sam se dobro zajebao i mislim da se vidi na tim emisijama. E sad, ako neko hoće da potpomogne da ne budu donacije, neko kupe te flaše manga, a mislim da će i dobro da im dođe, a dobro će biti i nama, tako da Pa bit će samo bolja rakija koju ćemo sad probati. Pa da. Ima sad, kod nas čak ima za kupiti, a vidio sam da imaju u Srbiji, ima mango dozreli koji treba tek... A ima mango ready to eat, to ti je kao koji je... Pa da, ali pazi, to nije to, nama treba ovaj mango, brate, što padne na zemlju. Treba mango koji je pravi iz pravog područja. Ta iz Perua koji nije prevožen, koji nije ništa nego da ga kao što ovi prave šumadi, kazan, poberu tu šljive što je popadalo, bam, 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 skuvaju i to je ta priča. Ja sam u Japanu bio uzao mango i kad sam probao mango, totalno drugi okus, gledam, ovo je mango bolji pet puta od ovog manga koji sam probao. Pa kako je? Da, znači, ne možeš uopće uspoređivati. Pa kako je? Aj ti živeo meni, pa mi sad reci, znači sad ne foliramo, ti nisi ovo nikad ranije probao, je tako? Nisam. Evo sad, probaj. Gdje ću to probati? Aj živeo. Aj ljudi, ž. Ajde. Aj, ovako tako, da. Ovo je predobro, jako je na to. I našto ti je, čekaj, reci mi. I kao šta ti je, kao našto te kao nešto podsjeća? Pa ne znam na šta bi ti rekao. Ni na što, brate. Pa da. Pa to ti kažem. Jako čudan. Pa to, ali dobar je, super je, jako je lagano. Lagano je, Koliko ima alkohola, znaš?
Pa pazi, ovi su moji, mislim da ima nešto ko rađa, 43, 2, 3, 4. Uje, znači ovo je najlakše, 43% alkohola ikad je. Da, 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 pa znaš, ali pazi, ovo je od zelenog. I sad naša su predviđenja, znaš, probali smo i kao Jako je aromatičan, onako, baš je fino. Pazi, na kraju kraja, i da bude stativa, bit će jako dobro za koktele. 100%, neko će tu, a? Jel tako je? A šta mogu kod tebe negdje naći da se to... Pa da, evo sad idemo, doći će ovaj... Biće neke, neka kao ima proizvodna mreža i to. Pa sad ćemo da organizamo, znaš, momci su onako super otvoreni. Ma ne, ovo je da. Puni su ideja. Jako dobar after taste, yes. Znaš, i nema vrućine. Nema. Nikakve vrućine u želucu, ono, ako rakije, kod da mi, mislim, ja volim rakiju, pa... Evo. Ali ono, znaš, bude vrućina, ovo ništa. Da, da, i ovo će se zvati, ja natežem, pošto tu su sad dve struje, ja natežem, se zove mangovača, oni hoće koka mango. Mm-hmm. Tako da će možda napravimo dve struje i da ubacimo, da probamo da ubacimo kokin list tokom ovaj, fermentacije. Tokom vrenja, znaš, pa ćemo da ima, ali sad u dosta zemalja ne dozvoljavaju ništa što ima kokino lišće, razumeš? Da, da će to moći da se pravno reguliše, tralala. Ali nebitno, ali važno da je zaživjela, da ideja prerasla u, ovaj, u delo je. Da, ovo je, kaže, neviđen, ko voda sa okusom manga, amčata, jel da? Da, mogu bi kao mango za mangupariju je. mangrove, kako se je, mangro? Makro, mangrove. Tako da, ovaj, vidjet ćemo, ali ono, ja se jako nadam i, ne nadam, nego baš verujem, razumeš, u celu priču, zato što je ono, nije cepanje atoma. Sad neka kao da smišljaš neku ideju, nego čisto od nekog voća koji je jako slatko i koji ima jako dobru aromu, da ga ubaciš u kazan i da skuvaš od njega rakiju. Pa da, imaš i drugih opcija, ovaj još tu, ono što ti bio rekao, ovaj, od one kulture biljne, da napraviš pivo, recimo, kad bi napravite... A, pa moguće. Da napravite, sad neću reći koja, da ne maznu ideju, ovaj, ne, ali ja to neću realizirati nikada, ti hoćeš. Ovaj, imam i ti još Astečka isto jedna, isto bi se moglo dobro pivo napraviti, znači imaš baš veliki potencijal. Opa, evo je, ušu, aj sad se, idemo, ju. Neka sad još malo, može, ajde. Kad je već tu, pivo i rakija, nema bolje. Ma idi, tu je, pa pazi, ovo je, brate, jako dobro da u studiju, ovo može ovo da se radi, jer obično je sve to neka uštogljena, ona fura. Ma, pusti to sad, vjeruj kak je ovdje, ovo je, mi smo najpristojniji gosti ikad. Se zarakijamo ovdje, lepo. Da, mi smo najpristojniji. Najjaču emisiju ever. Šta je tu bilo, ovaj, stari moj. E da, ti ste pijet, ovaj, to sam zapisao posebno, sam se potretao. Razlika između lame, alpake, guanaka i vikunje. Uf, to je sad ovako stručno pitanje, pa vidiš, ne, a? Pa ne, znaš kako, ja znam, to su je papkari. Da. I ovaj, pripadaju isto kod familija s kamilama. I ko je još papkar ovdje, koza i ovca. Da, da, da. Ja ih samo što sam ih, jedino se jede alpakino meso. Lama ima nešto slično vuni, a imaš bikunju koja ima... Da, vikunja. Vikunja, da, koja ti je najkvalitetnije krzno na planeti, mnogo bolje od kašmira. I ono, običan šal košta 2 soma dolara, ona pelerina koštu ti nosiš košta otprilike 10.000. Ovo je jeve. Da, da. Ali znaš čemu je fora? Oni su jako retke, nema ih puno, mislim da ih u Peru možda ima 40.000. I kad pada kiša, brate, nema šuškavca koji može toliko da propusti vodu, razumeš? Ništa se ne zadržava, samo spada sa nje. I jako je onako prijatna, topla, mekana za nošenje, ne osjećaš je, a tu je, gre. A ovo guanako, šta je to? Pa guanako, to je ono, isto to, sad ne znam kako da ti objasnim koja razlika je. Da, ja sam pročitao kao da je lama i alpaka su pripitomljene, a ovo su njihove inačice koje su divne. Moguće, bravo. Da, tako bravo, piše, da. Bravo. Mislim, fan sam alpaki, pa jevi ga, evo, smiju se tamo. Da. Alpake, znači, moram uzgajati alpake, to mi je neka živa. Ne znam zašto me to vuče, moram što. Ne moram ih uzgajati da imam bar jedno. Pa ništa, moraš da dođeš u Južnu Ameriku i provjeriš. Da, da, pa to definitivno. Mislim, pa moram doći u Peru da zbog raznih stvari, ono, to je... Sad je... Aha, da, da. Aha, dobro, okej. Okay. Sredit ćemo ti to. Da. Da. Malo to, pa ne, prvo ajahuaska, pa onda, znaš, kao da. Kada si se upoznao samog sebe, onda... Ono, i onda opet skretanje sa da, puta. Da, onda skretanje s puta. Znaš kako kažu ovi Bitange? Sa ovim jedrima u leđa, znaš. Bitange ovi iz Čikaga, naši čovječi, to su jako mnogo jaki likovi, kaže, nije,
nije fora da se izlečiš, nego je fora u lečenju. Da. Da budeš večiti pacijent, ali ne od ovih farmaceutskih firmi, nego ti samog sebe da lečiš, da ono kao, da, pa, imaš izgovor. Jedno i drugo su medicina, sad da, pitanje da, za sto jebi ga, znaš, kao ono. Jesi bio ono Peru, Nazca linije, to? Kako nisam, da. Jesi, kako ono, to... brate, ono, ja sam bio tu sve... Kako izgleda sa zemlje, mislim, sad znamo kako izgleda iz zraka, jel ti primetiš da gledaš da, naravno, ravnini? Znaš, a ne možda vidiš, imaju te nekih par malih što se vide usput, popriješ se na onu osmatračnicu i vidiš, ne znam ko je, neko pile malo ili zaboravio sam, ali ceo taj prizor te pustinje, razumeš, i naročito par puta sam prolazio kad je zalazilo sunce, ono pustinje, pošto zalazi s te strane u Pacifik. I ono kad su se spustile one pustinske boje na pustinju, mi gore ovaj na osmatračnici i gledaš to i samo onaj vetruština, da znaš tu u pustinji kad smenju dan i noć krene opasno da duva. I brale, osjetiš, znaš, i ceo taj Peru je... I to ne otpuše vjetar te linije nimalo? Pa ne, čiste ih je. Moraju da ih čiste, ne znam koliko puta godišnje, znaš, i to je provalila neka žena, nešto je, ne znam šta je tražila i onda je promislila da je neki vodovod ili kanalizacija i krenula da briše i kad su spojili, vide da je neki inteligentan crtež i onda se neko dosetio kao, ajmo balonu da vidimo i onda kad su videli, wow. E, to je, sam moram skinuti ovo, jebi ga počela, vrućina izbijata. Mangovača opalila, jeli, a? Odličan ponča, je. To ću tu položiti. Može. To je, nisam uopće znao da su to tako otkrili, da to mi je ono... Da, jeste. Pa pazi, imaš tu cijela ta... Ceo Peru ima tih nekoliko par civilizacije koje su bile skroz nezavisne. Imaš Inke, imaš Čačapojas, imaš ovaj Nazca. Pored Nazca su se nalazili neki oni u Paracas, da je taj mini Galapagos. Da, nazivaju Nazca kultura, ali ne da, znam da, kako se da, zove. Da, znaš. I onda ovaj, oni su bili nezavisni, znači... Ovo krenulo je zaplitanje i vidi ovo i kako se zove, nego je fora, ja provaljujem sad, posle već sam ono bio, pre nego što sam krenuo da živim u Peru, bio sam jedno, pa preko 30 puta, ono na po mjesec dana, 7, 8, 10 dana. I kad prolaziš tako, naročito kad prolaziš džipom, gde možeš da staneš, gde prolaziš u svom aranžmanu, koja je to razlika, ta spoj energije pustinje, koja je znači plus 50 i imaš preledeni Pacifik na koji znači on uđeš i bole te kosti posle 30 sekundi. Kao neka voda na jezeru, znači on donosi ladnu energiju, udara u pustinju da je plus 50. Znači tu šta se dešava samo na toj ivici toplote i hladnoće, pap, popneš se na Ande. Da, koji je najduži planinski lanac na svetu. I brate, siđeš sa tih Anda dole, izlaziš na najveću šumetinu na svetu, Amazon. Pazi, to je sve vazdušne linije, možda 300 km. I onda je mene par puta vatalo, kad sam išao autom, stane malo ono žvakare, lišće, smeh za jebancija, muzika, čutologija. Da vidio sam moje videe, imaš na kanalu. Da, i onda, brate, znaš, tu nema šta puno da pričaš, sve je rečeno je, kad prolaziš kroz takve krajeve. I onda par puta stanemo, znaš, ono da vadimo fotografije na nekim tim mestima i onda imaš onaj lagani ono, osjećaj upijenosti kao da si nešto uzeo, a nisi ništa uzeo, nego te ta promjena, energija u relativno kratkom vremenskom roku, brate, ono, zafelšira te, wow. Da. I onda sam shvatio zašto se u Peru javilo toliko tih nekih, ono, ovi crtaju u pesku, Čačapojas isto grade, neke neviđene građevine, oni su izgradili. Oni su imali one sarkofage koji su okrenuti prema istoku, koji su onako prilično isti kao one mumije u Egiptu, ali onda, su ih samo izbacili. I onda poslije nađu tragove kokaina na mumijama u Egiptu, to mi je najbizarnija. Aj ti sad kao je Marić pita, je li bio tu Arkan? Da. Aj to je te. Ali ne bez zajebancija, znači našli su kasnije na mumijama u Egiptu i onda je kao bila usporedba, jedan čak ima znanstveni članak iz 2012. gdje govore kao imali poveznice između mumija u Egiptu i mumija u Peru, s obzirom da su obe imaju tragove lišća koke. Aha. Da, vrlo zanimljivo, da. Čekaj, u Egiptu su imali tragove lišća koke? Da, to ti sad ono kokainske mumije, imate dokumentarac na National Geographic, na YouTube su ga stavili, da. Wow, jeba. To ti je ono vrlo zanimljiva priča, da. I onda su otkrili te mumije u Peru i otkrili da su jako slično balzamirane kao ove u Egiptu i sad ono zapitaš sa koji kurac, ono, znaš, šta se događa, kužiš. Moguće da su imali nekakav kontakt, je, ne znam. Ne može znati to. Nema, ko će to, brate, sad da dokuči? Mislim, ono, pazi, kao kokainski.
tad kokain nije postoji, kokain se pojavio ono krajem 19. Dobro, mogli su žvaga lišća, znači nije bitno da... To ne znam, pa pazi, lišće je jako osjetljivo. Pazi, ti sad kad bi žvako lišće i on u Americi ti radili test, ti bi pao na kokainije. Pa da, da kažem, zato možda su lišće, vjerovatno nisu imali metodu ekstrakcije. Pa, ne znam. Nije im to padalo na pamet, vjerovatno, ali da. Su lišće žvakali. Odakle lišće koke u Egiptu, to je. E, to je sad, to stvarno prvi put čujem, baš zanimljivo. Da, je. Kaže, vrlo zanimljiv dokumentarac na YouTube su ga stavili, ima milijunske preglede. Dosta se popularizirao za njih par godina i sad kad prisjetio si me s tim mumijama, znači onda se bilo kao... Pa mislim sad, na Gaji sam gledao nekakav sličan dokumentarac, vrlo interesantno. S tim da ima i pismo u Peru koji su pronašli, sad se ne mogu sjetiti kako se zove, ali jako podsjeća na pismo o Mohenjo-daru koje su našli u civilizaciji doline Inda u Pakistanu današnjem. Jel? Jako slično pismo izgleda. A brate, to ti je isto koji sve religije pričaju u istoj priči, samo si su stavili drugačiji logo i drugačije ime. A cijela priča se ide u istu centralu. Tako da ono, znaš, ne čudi me, sad na samom miniju ono baš čudno, jer pazi koliko samo uspeva Severna Argentina, mali deo taj na granici sa Bolivijom, Bolivija, Peru, Kolumbija. I probali su da je poseju u Japanu, naravno Crnoj Gori i u Austriji na istim vremenu nadmorskim visinama. I rodilo je lišće, ali nije imalo ove sastojke unutra kao što imao u Južnoj Americi. Pa ko što je makedonski jak, mak puno jači od afganistanskog, ali jevi ga u Afganistanu, je lakše saditi. Da, e, taj fazon je. Da. Samo što iz ovog lišća nisi mogao baš ništa da iscediš. Znaš, bilo je sve oblik, sve je tu bio, ali nije bilo unutra properties. Kako se kaže properties na našem? Svojstva. Bravo, hvala. Spomenuo si Pacifik. Bio sam se igrom slučaja, doslovno slučaja jer su me nagovorili, nisam htio. Kupao sam se u Atlantiku, u Portugalu. Dobro. I onda kad skočiš u ocean, 10 stupnjeva, skočiš, poklopi te val i to ti je kupanje za ovaj dan. Znači, to toliko smrzneš ono da ti jaje u trbuh uđu. Jeste. Kako je na Pacifiku, pretpostavljam isto. Ono, ubija dole, ispod lime ti je jako ledeno. Znači, nekad u sred, naročito u sred zime naleti neka topla struja, ne znam kako se zove. Ali gori iznad Lime, 500, 600, 700 km, što bi išli bližeš Ekvadoru, perfektna voda. I ono, toliko je puno života kada ono moraš svaki put kada ulaziš u vodu, brate, da iskontroliš da nema kornjača, foka, znači to sve pliva. I tamo sam probao najjaču tunjevinu na svetu, pazi, kilo tunjevine, 10 solesa, to je 3 dolara. Ako te ne mrzi, odeš ujutru 6-7 na pijacu i dolaze ovi bajevići što su ono nalovili tune. Ili i drugu ribu i dođu i onako stave tunu ko prase ispred tebe i ono seku ti biraš koji hoćeš deo. Znači nije iz ovoga uzgajana, nego je baš sa Pacifika. Brati, to sa nekim prženim krompirićima, ono da, pošto ono u Peru imaš te varijacije krompira koliko hoćeš. Da, 100 vrsta doslovno je. I kukuruza isto. Da, ono naš kaka klopa je. Znaš, i Peru je u suštini poznat kao ono super gastronomska destinacija. E, pa to sam, to nekako se nametnulo samo od sebe. Jeste. Kad si spomenuo tunu, a to mi je negdje u temama. Jeste. Kako je klopa? Ono? Mislim, kad si spomenuo 100 vrsta kukuruza, 100 vrsta krumpira. Ne, brate. Koje su razlike uopće? Sad ću ti reći, mislim, sad ću slagat ću te. Jedna je da li kukuruza ima 2120 i nešto i krumpira preko 4000. Pof, jeva. Znaš, i tamo kad dođeš, na pijacu u Pisku, brate, ono, sad nemaju 4000 naravno, ali imaju preko 30. I onda sam ja nešto miksovao dok jednog dana nisam pitao ženu koja je najjača za pomfri. I ona mi da neki žuti, brate, ali baš žut ko ova pepeljera je. Hop, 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 mi ga ogolimo, male ono ulje, zoom, znaš ti kako, ono, stvarno ne možeš znaš ukusima, ne možeš da ih objašnjavaš. Ali imaju neke nazive oni za to kao... Ne, imaju svaki krompir, ima različit naziv. Baš sam negde čitao da hoće... U Peru su došli neki naučnici da vade te gene iz tih starih krompira, pošto su ovi svi naši krompiri već genetski izubijani, da im povrate te neke sposobnosti da mogu sami da se brane, da ne moraju da ih ono pumpaju s tim pesticidima i da probaju sa tim iskonskim genom krompira da ubace ovaj naš što mi jedemo po ovim čipsarama. Daj. Ali to je ono velika razlika, spomenuo si mango, mislim, velike su razlike, ljudi možda nisu ni probali, ali kad smo mi bili u Amsterdamu, one banane kao najfinije banane, one neke sa velikim onim crnim flekama, pa to je banana bolja od ove banane koju jedemo 10 puta, znači to je kao banana euro i kad probaš tu bananu, ja bih rekao da je 2 eura. Ja pa brati, nama su ovdje servirali... Samo roka i što veća cijena jer su toliko dobre banane, da, znači, ono, puno slađe i masnija 10 puta, znači da. Ljudi koji nas nisu ni probali prave okuse tih autohtonih biljaka. Pa
Pa znaš kako, pazi, ja sam čuo da su sve te banane već što mi jedemo, da ona nijedna nije prava izvorna banana, da su ih već oni zubijali, naročito one u Ekvadoru, da bi bile prilagođene, da bi mogli toliko da putuju, da bi mogli se štite od insekata u Amazonu, tralala. Ali za ovo voće, što na primjer u Pisku dovoze, Pisak je udaljen od Amazona, od Puerto Maldonada, 8-9 sati autom. Znači, svo voće koje stiže odatle ili iz Svete doline, ove jabuke, kruške, kajsije, breskve, pošto je na 3000 metara, amazonsko voće stiže odavde, da ti probaš prvi put voće koje nikad nije bilo zamrzavano, koje je bilo transportovano 8 sati i odmah izbačeno, koje nije bilo u nekom skladištu. I onda tu sad stoji na pijaci dan, dva, tri ili dođe već onako zrelo, brale moj, da ti provališ koja je to razlika u energetska kad ga ti zagrizaš i kad ono krene da ti kulja po telu. Još plus, kad dođeš kod onih žena pa ti izmisuju sokove, uzmeš papaju, mango i nemam pojma nečim da ga... Guanabana, kako se zove, guanabana. Guanabana, kako se, guanabanana. Guanabana. Da. To je isto onako nekako ko češa. Jeste. Da, probao sam jedan nekakav, meni je najbolje voće, ali drugima nije. Ja sam preferiran mango, dobro je marakuja, ali ne mogu se, kako se zove, indonežansko ovo, duran. A, dragon fruit. Da, to mi je ono. Ono žuto pa ga iseči na pola pa jedeš kašiku. Da, onako, to mi je ono, top je. Da, ne, dragon, duran je ono veliko, zelen s boljama. Aha. Može se porezati, ogromno. A, to ti je, jao, to si imao u Brazilu, to je jako zdravo je. Kao smrdi, znaš. Da, jeste, ali je jako zdravo je. Da, pre dobro je, to je neka kombinacija, ne znam uopće će, ko sladoled. Jeste. Ananas i mango kombinirani, da, pre dobro je. Pa ne, pa pazi, zamisli kad svako jutro ti sebe napajaš samo tim zdravim, živim ukusima, koji nisu artificial, koji nema ono soli, šećera, dodavanog, i onda mešaš toga sokove, znači naravno neće posle 3-5 dana ti bude ništa. Ali hop, ako nastaviš da se hraniš neki malo ono duži vremenski period, mjesec, dva, tri, brate, znaš kako ti reaguje telo. I onda odeš na pijacu, imaš onu supu od kokoške koja je ona što tu čapka po dvorištu, imaš ono požo ti je iz kafeza. Da. I brate, da vidiš koja razlika u supi. Znaš, ono što su nekad kuvale stare babe tamo po Vojvodini, vjerojatno ovde po Slavoniji, brate, dođeš ono, kusneš, ne možeš da veruješ, jeste malo ono meso, bazoka, žvakaća guma, razumeš, ali je drugi ukus i drugačije te napoji energijom je. Pa evo, kažem, glup primjer, ali neka na Exitu, znaš ono, kad radiš ono kao pržena piletina, kako se to zove, kao lanci KFC ili šta već. Aha. I tamo dođeš pržena piletina, bog te dva komada pileta, ono imate ko pola pileta ovoga, znaš. Da. Uzmem ti vjerojatno domaću piletinu, da. Ogromni komad. Dobiješ pet komada te piletine, ne znam ko to može pojesti, pa evo to, znaš, još na festivalu, pojedem pola krila i to da, je. Da. Previše mi za dva dana je. Ali onda, znaš, ogromne komadine i to se pravi, vjerovatno i tamo isto ono što rokaju te domaće stvari. Jel? Kako u Amazoni izgleda život sad, malo da idemo gore, sjevernije od Naske? Pa da što, u Amazoni je ono, super, treba probati Amazon, ko može malo da se pegla sa sparinom. Imaš ljudi kojima stvarno ne odgovara Amazon, ali ono kad se provedeš 2-3 mjeseca gore u Pisku i Kusku, da je 3000 metara nadmorske visine, da nema puno kiselnika, kad se spustiš, opa, evo ga. Evo viš, sam se reklamo, samo rekao. To je podsjetnik da će Glate dobiti za najbolje pitanje, evo. Da. I onda da viš kako ti telo reaguje na kiselnik. I tu je voće, znači ono, tu nije ni transportovano, tu je ono ubrano i doneseno na pijacu. I ta energija Amazona ti otprilike šta god staviš u Amazon, bilo koju semenku, jako brzo raste. Ako staviš svoju semenku koju si otvorio ili nisi u Amazon, u bilo kom pravcu da kreneš, isto brzo raste. Bada ovi, ja sam bio najduže u Amazonu u komadu 4 mjeseca i morao se da zapalim, nisam mogao više da ga ono... Koliko mi je bilo, znaš, ono, zuji sa svih strana, brate. Seksualna energija opasna, tamo se ono, svi cepaju 17-12 godina. Tamo ako nađeš ribu sa 15 godina da nema dete, ono, lutrija, brate, loto, ja ću mu dam šta hoće. Da. Da, to je tamo normalno, znaš, tamo nije to ništa sad jao kao, znaš, to je ono, lifestyle. Ja ih razumem, brate, znaš, on kad krene da bije sa svih strana, ti 11-12 godina, svi ono, slabo pokriveni. Da, slavno pokrivene, da, goli da, pa ono, brate, odi.
neka kupka u termalnim vodama, to sam vidio, ako se ne varam. Da, ja, dobro, to je bilo u Amazoni, nije? Ne, to je bilo, brate, bilo na 4300-400 pored Sangatea. To je jako mnogo dobro mjesto. Ja sam ga tek sad otkrio posle IHH godina u Peru, pošto mi je bilo, nije baš na onoj putanji s kojom ja idem sa gostima, nego je moralo malo da se ide Tatrane, ali je sine mesto, wow je. Wow je. Baš je ono... To je pravi džakuzi, ja. Ne, pravi džakuzi, ekipa koja tu šunja okolo, znaš, ovi svi isto žive na preko 4000 metara, oni su, znaš, onako, znaš, totalno druga, imaju i pluća, i kožu, i poglede, i drugačije participiraju svete, ali su onako jako dobri i usporeni. I ta planina u Sangate je jedna od jačih energetskih tačaka na kojoj sam bio. Kako ti sad usporedba sa Srbijom, Hrvatskom, Amazonom i sa visokom nadmorskom visinom? Koliko ti dugo treba da se ono aklimatiziraš i to? Pa ne, svaki put mi treba, kad odem na tu visinu, treba mi dan, dva, nemam ranije problema, nemam sad problema kao što sam imao ranije, ali mi treba dan, dva, ono, moram malo da ćosam, da idem ranije na spavanje, znači ja ono obožavam kokino lišće. Sad se pojavio neki novi proizvod Mambe, to je ono kevara nad kevarama, ono malo lišće sprženo u rerni, napravljena brašno njega i stavili su aktivator pepe od kore od kakaa. I onda to znači onako... Ljudi ne znaju da je kakao sam po sebi, jeste. Dizalica samo takva je. I onda staviš, znaš, i staviš ga ovdje sa strane, ne moraš ono da čupkaš. A? Da, ja. Svega je. I onda to zalivaš i ostaviš ga i jako je zdravo, jako je alkaloidno. To je sad proizvod, možda 2-3 godine izašao, znaš, jer dosta ljudima ono, znaš, da žvaće, porediš desni. Aha, sa onim petiljkama. Ili ti, znaš, ovo, sad ti, ne znam, si skužio da ti imaju gume neke, uzmeš gumu, staviš u usta i žvačeš i onda ti naraču, znaš, kao pravi muškarci imaju jake ove. Ma daj, ne zemlja. I onda ti to u biti liče koketi, kao, znaš, da, bez zebanice, ti sad hit. Pa šta, kao ispuneš ono ko Marlon Brando? Da, hit u fitness industriji, neke gume se stavljaš, znaš. Ma daj, čovječe. Ljudi namjerno desni pojačavaju, a ne da je to, da. Aj, joj, pa dobro, ako da. To su ovi sa fake osmisima na Machu Picchu. Bog moro, brate, nek ide. Nemoš ti ne smije, znaš kao. Njima treba taj proizvod, uvalite mi, znači njima biti jako dobar. Znači, dobit će user experience, a napravi čisti efekt, jebi ga, znaš. Aha. Liče koke, visoka namorska visina, to je... Ne, jako pomože. Zato i postoji, mislim, u biti. Zato tu i raste, zato i zato ga i svi tamo koriste. Tako da ono, pomaže i stvarno je medicina. Znaš, naravno, ako ga sad kreneš to da žderinjaš i da iz toga vadiš kokain, opet sve ide u propast. Ali kao i sve, jebi ga, možeš od noža nekog da izbodeš, a možeš nekoga, brate, da operišeš. Pa da, mislim. Pa uvijek sve ima. Moći kobasiti narezati. Pa da, jebi ga, ima mnogo, mnogo načina da ga iskoristiš. Tako da ono, sve opet do tebe je. Pa da, je, ali ono jebi ga zlouporaba, odnosno dobra uporaba, novac je prevelik, se akumulira. Žao mi je što je ayahuasca i neki drugi psihodelici su krenuli u tom smjeru, jebi ga. Pa pazi, to je sad, to sad ide u tom smjeru, znaš šta, u odnosu na ono kad se meni smijali pre 15 godina, na to i sad ono, naš ljudi te ono, vuku za rukav, ajde brate, daj da ima ovo ono. I mislim da cijela ova situacija što se događa da ljudima sad je došao neki moment buđenja, ili ćeš da sisaš ovu priču što ti je serviran, ili ćeš da ti nađeš neku svoju. Ne mora znači da je ova totalno pogrešna, ali je definitivno izmanipulisana. A ovo ćeš moći da ga okreneš priču, razumeš, i da sagledaš cijelu tu priču sa neke druge strane i da vidiš s kojim informacijama rezonuješ. Tako da ono, to ti je, znaš, koliko se sad je to postalo popularno i u Americi, u Peru, i koliko dosta ljudi dolazi. I evo, baš ćemo, mi ćemo sad, Čika Branko, Kizbi i ja, da pravimo taj retreat od 25. augusta do 8. septembra. Doći nam jedno 10-12 samera, prvi put ćemo sad da pravimo to. Trebali smo prošle godine u aprilu, ali je bila statičina. Da, to si bio pričao. Da. I evo sad, ali možda će opet da bude stativa, znaš, ali opet, znaš... Ma ne, ja mislim da sad će biti lakše. Ma ne, da. Pa znaš šta, proneti kod nas, evo što već vidim da... Ljudi koji su se cijepili dva puta ulaze u shopping centar i ne svađa se sa redarom, ne žele nositi masku. Već sam vidio par navrata, znaš, ovaj mu kaže moraš nositi, ovaj kaže neću, cijepio sam se, ovaj praviš budalom. I već vidim da, znaš, kad su ljudi odlučili slušati sustav do kraja,
da im ne možeš baš skroz zajebavati, jer onda popizde, jevi ga. Pa sad ćemo da vidimo. Da, vidjet ćemo. Da. Sad ćemo da vidimo, pazi ono, maratonci trče počasni krug, jel tako je? Da, sad svi u kuće, daš. Pa ono, daj. Osta hashtag, ostani doma, jevi ga, daš kako. Iskopat će tebe bili ja, ti kažem. Amerika, kako se završio u Americi? Vrh. To smo počeli na početku, sada nekako ono, zaokružujemo priču, iako imam još nekih tema, ovaj, pa ćemo to sve zaokružiti. Može, brate, Amerika vrh, nisam ono, imao sam vizu od 2014. kad sam ono imao izlet na brodu. Neuspešan, uspešan, jer da sam imao uspešan, da sam zaradio lovu, verovatno ne bi bio mentalno najzdraviji posle toga neki period. A kao neuspešan, zato što nisam izdržao, ali sam se izvukao, brate, iz bedaka, koji mi ono, baš mi je bio najveći terek to kad sam bio na brodu. Ja se stvarno divim tim ljudima što rade po tih 6, 7, 8 ugovora, to stvarno moraš da budeš u glavi centriran na to i skidan kapol, ja nisam taj tip. Ali znaš ono, kao nešto ne izdržiš, pa svi ti ono kao pičko, kao mogao si toliko, ne, nisam mogao. Znaš, provalio sam, ali da ne idem sa teme. Tad sam dobio američku vizu, nisam išao 6, 7 godina za Ameriku i hop, otvorilo se u 3 nedelje. I čiribu, čiriba, odem tamo i ono zavrti se priča u najmagičnijim mogućim ono sferama. I znaš, sad dosta ljudi ono tamo, joj, naš Amerika je ovo ono, da ako si u sistemu. Ja sam bio totalno van sistema, meditirali smo, družili se sa ljudima svaki drugi vikend ili svaki vikend, upoznao sam neviđenih likova. Baš sam ono oduševljen i naših i stranaca, znaš, i sad imaš ono neku sliku da mogu bolje da razumem šta se stvarno tamo dešava, ali ta jačina i veličina što izlazi iz te američke zemlje, po tome provališ zašto je kod njih sve mega i auta i kuće i supermarketi, zato što to izlazi iz zemlje. Mi samo plešemo kako zemlja svira, znaš, i samo su u Severnoj Americi bili dinosaurusi, nigdje drugdje. Pa to ne znam ovaj. Da. Ovamo su bili mamuti, te fore, samo u Južnoj Severnoj Americi imaš to gde su nalazišta najveća groblja dinosaurusa. Možda sam lupio, možda ima u Africi, ali nisam nikad čuo je. Da, nema. U Evropi pojma, definitivno nema, je li tako? Nisam razmišljao o tom, da. Da, pa zato što, pazi, kakve su životinje izašle na tom kontinentu, koliko su bile ono ogromne. E, to sad izlazi iz zemlje. Sad će nas fact checkat ovi, znaš, na inbox, na chatu. Pa neka, dobro, što sad je. Ne, nema veze, pa to je, ali to je super što nam odmah jave, da. Da smo lupili ili ne, okej. Okay. Ja sam već rekao da je George Best Englez, jebi ga, pa je na kraju, wow, na kraju sam zaplivo teško, jebi te, da. Čekao mi je bio Velšan ili tako? Ne, Sjeverni Irac. I Sjeverni Irac, da. Da, jedan sam ja rekao, pa Englez, još mišao, još poludio. Ja, da, jebi ga, nema veze sad. Da, vraćamo se ovaj, da, na za Ameriku, da, i onda kažem ti, i bio sam ono jako oduševljen, znaš, još kad sam vidio koja se količina love tamo kotrlja, koje likove sam sreo, mislim, ono, baš sam ono, neću kažem očarano pije, nego mi je sad su mi mnoge stvari neke jasne, sam ranimo predrasude, Ameri, pičke, ovi, oni, bombardovali, sise, leo desno, znaš šta, kad odeš tamo, možda razumeš kako oni razmišljaju i odakle im se javlja ta ideja da mogu da idu po svetu i da lupaju šamare. Pa daj, brate, ono, viš koja moć im, ono kao. Pa bio si ti se baš ono napred defile po cijeloj Americi. Jesam. Nisam bio na zapadnoj obali, ali sam bio Miami, Nashville, Austin. Nashville, to je ono, da, country, prijestavnica country. Da, Denver, da šešir, Boston. Nije, a? Ništa. Kaže moj atle Šešir. Ne, Šešir iz Peruje. Da, pa vidim, da. Da. Nashville, gdje si rekao, da, Denver? Nashville, Denver, Miami, Austin, Boston, Texas. New York, Chicago je. Da. Čuveni Chicago je. I koji ti se ono najviše svidio? Pa iskreno ti kažem, ovaj, Nashville je super, Austin je dobar, Chicago mi ono kako su me naplašili, kao ja nemoj tamo ovi naši kamionđi, levi, desni. Mislim, brate, s kim god hoćeš se družiš, ja sam imao super ekipu ono, naših klikova. Fulaš kao, fulaš ulicu, PCP-evci, ovi, na PCP-u, vibraciji. Da, ali imaš svega to. Sa sjekirama naši to. Da. Ali Chicago ko Chicago ima vibe grada, plus ono jezero, znači čuo sam da je malo ladno, ja sam upao najbolje vreme. Da, vjetar, kažu da je ono... Da, nisam ga nešto osjetio, ja sam bio u junu sad, ono, kraj maja, juni. I ovaj... Aj, kad se već nagnije, jebi ga. Ajde. Ne. I ovaj, znaš koje mi je ostalo jako upečatljivo? Sam se krivo, da. Vail u Koloradu, jebote. Znaš, kakva tvorevina ljudska, wow, energija, brate, znači, wow.
Je, može samo neko mi dodao jednu flašu vode, molim te. E, hoće, sinke. Sinkopa. Sad će on doći, ono tamo nešto. Vraćamo se na, da, Chicago, ovaj, Chicago. Kažu, nije Chicago, nije Chicago nego Chicago. E, aha, vode, molim te, samo. Možeš jednu flašu vode? Chicago, Chicago. Sinjala, gre ovo je. A, fino, fino. Fino, ovaj. A, sa svih strana upalilo rakija iznutra, ovo sa spolja. Da, da, da. Znaš šta, ovaj, ja sam kontao da si bio tamo u Portland, Oregon i taj džir, gdje tamo legaliziraju ove. Sve ovo često pričali do sada, praktički tamo je legalizirano međuvremenu. Jeste. Pa ima dosta država koje su sad pustile eksperimentalno i ayahuasku i San Pedro na naredne 4 godine da vide kako će da se pokaže. Sinke, kad se već digao isto, jebi ga. Kako? Uff. Marionica. Au, sin, čekaj malo da nateram frizuru. Da, da, fine sad krenaš. Au, sine. Znači, oni imaju nešto točito, ali vidim da tamo se nešto pozna. Da se uskomiš. Ne, ja sam okej, hvala je. Imam još ovdje. A mislim da ovo si sad ugrijalo, ne veze. Ne, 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 okej sam, hvala je. New York. Vidio sam te po ovim fotografijama da je jesam ono, ja sam ono, betonski gigant, stari gradski pacov, razumeš, rođen sam u Beogradu, pa živeo u Londonu, Edinburgh, Rio, Buenos Aires, u Limi sam sad proveo dosta vremena i onda sam teo da vidim New York, jer to mi je ono, nekako mi uvijek zvučalo i zbog Alan Forda, i zbog filmova, kumova, ono kao New York, ono, udara ona para ispod onih šahtova, oni idu ispod onih podvožnjaka, neki barovi, neka muzika, kokteli. I stvarno mi je ono, wow, stvarno je najveća džungla na svetu, ali sad mi uopšte nisam naš u tom fazonu. Da sam pre 20 godina sigurno bi se upecao, ali ovaj, sad mi je bilo lepo zavidjeti i paljbijane. Da, pa da, da. Ali to je, mislim da dosta ljudi kaže da je to. U biti ima ona ekipa koja je osnovno tamo živjeti, ali ono, teško. Ne, pa mislim, ta moraš moć, da, pa mislim, ti soliterčine, taj Manhattan, ti, ono, naš super je vibe, još smo otišli tamo, šunjali, si išli klopali, potišli onaj neki bar gdje se snimalo, kad su onoga, kako se zove, Petanđelija, gdje su teli da ga udave, pa je ušao onaj pub, pa su upucali puba, u tom baru smo bili, ja ušao, pazi koliko je taj uticaj filmova, ja kao da sam u, ono, nemam pojma, u hramu, ono, kao, brate, wow, je, ono, samo snimali iluziju. Razumeš, ali taj koliko ti se to usadi u lobanju da sam ja se osjećao, ono, nemam pojma, je veličanstveno, kao tu sam je. Ta, kad si spomenuo ovaj Alan Ford, tako sam ja u Firenci, kad sam našao adresu od Marty Mysterija. Marty Mysterije, i to je, ono, kad sam došao, sam, i nema ništa, mislim, ima, ono, uopće nije, ne izgleda tako, ali, evo, to isto sam bio, ono, naš sretan, ko malo dijete, je, ko Mr. No i ja, Huasko, tako je, da. Da, što, čekaj, da, biti ono što je dosta bitno, a nekako se nazire iz same Amerike, Bikram i yoga. Gledali su ljudi Netflix? Jesu, pa pozdrav, gledao sam ja i ovo... Legendarni dokumentarac na Netflixu o Bikramu. Jeste, pa jeste, pa pazi, po njemu se vidi da je zasura, razumeš, ovi sad nije, nagodili su ovo ono, vidiš da se on napucao u ego, a radio je kao spiritualnu stvar i ugasirao se da je neki sad bogom dan. I ovaj, ali pazi, znaš, sad sam baš, ja sam ranije onako sudio ljude kao, znaš, nešto dobro, dobro, i kad zasere, ja sve ovo što je uradio dobro, ja poništim kao, ne može to tako da bude. I onda, znaš, usput naučiš, pa znaš, nismo, niko od nas nije savršen, ima neke stvari koje je dobre, uradio, ovo je zastro, što bi ja sad kao ovo poništio, zato što je on bio silovatelj ili šta li već, razumiješ? Brate, ostavi ovo ovdje, to mi prija, istežem se, ne, pazi. Dobro, on je bio prvi ovaj na... kako se znači, ti sam već Black Lives Matter, ma mi je tu pokret, on jedan od prvih su ga cancelali. Da, pa dobro, nekako, mislim, on će sad ispustiti. Jer su one žene rekla da ih je nešto pipo posisao, pa im je odao pare, pa su šutile nešto tako. Pa jeste, jebi ga, znaš, ali ono, to neko, on pazi, ako radi stvarno sa spiritom, znaš šta je radio, zna kako će najebati, možda ne u ovom, nego u sljedećem životu je. Znaš, zato je dobra ta cijela priča. A joga kakva je? To je nekakva joga u pari, ono, vrućina. Ma vrhunska, vrhunska joga, onako dobro je. Pazi, oni to dao Bikram, to su sve pozicije iz hate i aštange. Znaš, i on ih je samo lepo poslago, radiš prvo 45-50 minuta stojeći da pročistiš krv, malo se zadišeš i onda te baci dole na pod, da svu tu pročišćenu krv ubaciš u mozak. Seljački sistem, ono, dobro radi, dobra mu je filozofija, bolje da se tu grčiš 90 minuta nego 90 godina. I stvarno, ja sam namestio sve zglobove, kolena kad sam krenuo tamo, ona spoljna toplota ti pomaže da se bolje istegneš nego da si ladan.
I Tepaš je meni jako pomoglo, stvarno ja sam ono, jedan put sam u Buenos Airesu kad sam dan gubio nisam imao posla, za mjesec dana bio mi je rekord, doradio sam 22. I trebao sam da uradim 30, je bio challenge, ali stvarno nisam mogao, rekao, brate, bre, gde ćeš više, ono, pobeleo sam bio. Bikram, je on negdje u Španjolskoj sad trenutno? Ne, mislim da je u, ili je na Tajlandu ili u Meksiku, brate. A, jebate, to je ono... Da, mislim, još uvijek pravi ove njegove, ono, 6 nedelja da odeš tamo, one škole, $10,000 uplatiš da, i kao... Da, Ana Bučević, da, ono, da, to, da, neka brodica i onda tamo vježbate jogu i ona plaća... Da, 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 da. ...ovim bogatim ženama već jednom, da, da. Pa dobro to šta... Ali to mi je čudno, znaš, kao... Naglasio je da je radio ono, pizdarije i to, a i dalje su mu sve žene, ono, više manje na... Šta? Žene su mu na seminarima. A on je na lošem glasu, mislim, da. Brate, sad da se upuštamo mi tu, ja, moja intuicija, vidim da kako se ono istripao da je nešto je čačko sigurno. Pa ne, ne, meni se čini da je kriv, meni se čini da je sigurno kriv. Da, da, 100%, razumeš, sad ne bi rekao kao... da je, ne znam je li silovo, ali da je pipo, a pipo je ovaj, da, da. Pa, da je, svašta je radio, bio neugodan, sigurno da je. Ja nikad nisam sreo, a bio sam... Mutan je lik, totalno, ali sad da, ovo daš. Da, pazi, sad ću ti reći, ja u svaki grad gde odem, idem na Bikram. Da. I bio sam sad Bangkok, Beograd, London, Buenos Aires, Santiago de Chile, Lima, Denver, Austin, New York, Chicago. I sve ima Bikrama? Sve Bikram, pa isto kao McDonald's, ono franšiza, gde godeš, znaš šta te čeka, razumeš? Da. Ono vrućinčina, istegnem se i pazi, najbolje da se vibratorno negde uvučeš u grad kad dođeš ili da promeniš tu ovaj, razliku u satima i da uradiš jogu, brate. Ne znam zašto. I to stvarno radi, zato sam išao, znaš, sad dođem, menjam one vremenske zone, menjam kontinente, odmah od dana ono ćorim, idem sutra na jogu i odmah, op, ajmo. E sad, ajde, ja nisam nikad bio na jogi, ne znam ko bio ovdje, ne odgledatelj, nego ovdje, jesu, da, ok, sorry. Ovaj, kako, da, kako bi meni rekao, što bi, kako bi me uvjerio da je to dobro za mene, jer mi svi uvjeravaju da je dobro, a čini mi se da je dobro ovaj. Ajmo reći, koje su promjene nakon? Par puta što izvježbam jogu, najvidljivije, evo. Sad ću ti kaže, pazi, joga ima svoj ceo proces, isto kao, na primjer, ove ajavaske, meditacija i joga. Znaš, imaš jaku odbijenicu, ljudi kao probaju jednom i nije to za mene. A to ti je sistem koji joga samo sebe štiti da ne bi mogao svako da uđe unutra. Zato što su jako velika učenja i znanja s tim što ti kao radiš neke fizičke vežbe. Onda kad kreneš da učiš teoriju za tih fizičkih vežbi, da vidiš šta se povezuje, kako srce, pluća, bubrezi pod nekim uglovima ulaze u neka stanja koja su ono povezana sa svetom geometrijom. I najjače od svega što ti, brate, kad razlačiš svoje telo, ti razvučeš svoj um. Što ti je mekše telo, mekše ti je um. I postaneš više receptivniji, postaneš mekaniji. I onda usput provoliš da snaga nije u tvrdoći, nego u mekoći. I onda, znaš, znaš, nije to sad da se biješ i prestani, izađeš iz tog vajba da bi sad trebao s nekim da se šibaš, da pokažeš ovo ono, nego totalno izađeš iz tog vajba ljudi i kreneš da se totalno mešaš sa drugom grupom ljudi koji rezonuju sa tom vibracijom. I onda polako, ja na primjer kad sam ono baš bio učestvovao u jogi, posle mjesec dana me pustila volja da klopam meso, a prvih 6-7 dana sam uopšte nisam imao nikakvu želju da zapalim cigaru. Ne pušim ni sad, nego nekad kad je društvo ili posle dobre klope hoću da zapalim, a tal me odmah pustilo samo bez ikakvog mog truda. Kao, valjda kao nokti i kosa koji ti ono otpadnu sami, ti ne obraćaš pažnju na to, oni samo otpadnu, a nije ništa bolelo i nisi ništa ti kao želeo je. E to ti je sa jogom, ona ti pomaže da odbaciš te neke stvari koje ti više ne služe, da ih odbaciš onako usput, da nije ono kao... Sad ću da izdržim, znaš, ono frka, nego te pa i samo ti ono, naš, otpadne, jebi ga. Sad je fora koju svemu da moraš da budeš disciplinovan ako ćeš to da održiš, znaš, zato što je, ono, rekao sam ti, klizav je put. Da, pa dobro, ukloniti taj mazohizam, ja se tu, ako si negdje mazohistični, ono, ljudi kažu da je sve boli, ono, u početcima, a onda kasnije da to samo od sebe pegla, ono, mislim, mislim, dosta dobra stvar, pa evo, ne znam sad, pa probaj, brate, nećeš ništa ono, mislim, nemaš ništa, samo mogu ti ja pričam do jutru. Pa to je probaj, to, ali da, nemoj da ideš na jednu jogu. Ja volim kod Bikrama otići. Da, pa mislim, ono, imaš gde god odeš u svakom većem evropskom gradu, imaš 2-3 studija sigurno Bikrama po različitim krajevima, ali nemoj da odeš na jednu. Ne znam, imamo u Zagrebu, možda ima. Nema. Bila je ovdje, u Reona je bilo u Beogradu, pa zatvorili je. Bilo je pre 2-3 godine, ne znam zašto zatvorili, ja sam mislio se prije... Pa kao zbog pritiska, vjerovatno, znaš kao... Ma jok, znaš zašto je, znaš, ono, srpska priča malo mazokistička, razumeš? Ja sam mislio da će ono, pošto je ovo je ono isto...
ono moraš da si mazohista prema sebi, tako izgleda, da, u stvari radiš dobre stvari. Da, da, pa nije uhvatilo nešto. Dori, ako po Zagrebu ima joga, pa druga škola, ali radim, nemam bikrama. Kad nemam bikrama, radim na ovo štangu. One su onako baš zahtevne, ovo sa bikramom radiš sa spoljnom temperaturom, ugriju ti prostoriju, a štanga ti kreće da ti aktivira ovu unutrašnju. I onda je maltene isto znojenje. Dobro, nije baš ovdje kao u studiju, ali je znojenje. I ovaj, kako se zove, i brate provoliš. Znači, da, to sve što je, ali je ova. Prvo što je pola napave, trebamo otvoriti bikramo u Zagrebu u ovom, da, studiju. Da, pa bravo, idealan studiju, majke mi. Da, jevi, nema veze šta. Bikram i tiz. Imam još par stvari, pa ćete to nekako, inhalacija eukaliptusa, ne znam zašto se to upisao. Vrhunska priča. To sam našao negdje da drži glavu u nekoj... Jeste. Vrhunska priča, pa zato što je eukaliptus... Očepljuje sinuse, jel tako? Ne, očepljuje sinuse, nego ima medicinska svojstva spuštati vibraciju u plućima sa eukaliptusom. On ima onako jako nisku vibraciju i razbijati te bakterije što su šlajmare, što ti ovaj, u želucu i u plućima. I kad radiš to 10 dana za redom, provoliš, brate, kako ti se provoli, kako ti se promeni tok misli kad si samo izbacio bakterije, štetne bakterije iz pluća i iz stomaka. Ali to možda, kako se kaže, kuća radi da se napravi. Naravno, pazi, ako nemate ovdje eukaliptusovo lišće, to se kuva jedno 3-4-5 sati, onda staviš onaj peškir i 10 minuta opa uveče, 10 minuta ujutru i tako 10 dana, znaš koja promjena, znači neverovatno nešto, ali opet ti kažem, neće iz prve da upali jedan dan, nego mora 10 da se odradi proces, a ako ne to, onda uzmeš onu esenciju od eukaliptusa, kao, tup, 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 u vrelu vodu, pokriješ se, ali ono je onako malo, znaš, ono... To mi zvuči dosta dobro, mislim da bi to... Da, to bi mogo bi se bacit na to. Probaj, brate, kažem ti, probaj, ja sam stvarno eksperimentisao. Ja sam, brate, čak u jednom momentu u Beogradu, nemam pojma kad je to ono već bilo kao u modi, probao sam herđu, ne zato što da bi se navukao, nego sam čisto znao, teo da znam o čemu ljudi pričaju. I stvarno vidiš koja je ono jačina u onoj herđi i onda, znaš, poslije sad mogu da ih provalim kad mi neko priča. Ja sam uzimao 3 dana za redom, kao da vidim, znaš, da obnovim gradivo i bilo je dinge ono i provalim da sutra kad sam rekao da neću. Koja je nervoza bila, zamislio onda ove što se cepaju u godinama, razumeš? Da, pa dobro, to je razvaljivanje života. Jeste, jeste, ali brate, znaš, i sad kad neko priča o tome, ja znam o čemu priča, a ti ne, ono, pretpostavljaš da ne znaš koja je... A možda jesi, ti se pecno. Da, nisam. Amateri, totalni je, s kim ja ovdje pričam je. Da. Treba znati granice. Da, da, pa to je. Ja, ali dobro, vidi, sad mi pao na pamet nešto što sam ranije pričao, a mislim da to još još ide u još ekstremniju smjeru, zmijski otrov ovaj. Pa brate, to jeste, pa znači, što se nama sve čini kao, to je neka kao ono alternativa, u stvari ovo je, brate, alternativa što ovu hemiju piješ, jer ovo je bilo ovdje pred 1000 godina. Ja sam od onog pada, ovdje sam se iscepao zmijskim otrovom, sve mi ruke rade, kažem ti idem na jogu, ovdje sam se izbambusao sa žabljim otrovom isto 3 dana za redom. Evo, ja sam prošao u znanje 1,5 dana, pa jedno sigurno 15-20 aerodroma. I radio sam ceremonije, sigurno jedno 20-30 ceremonija, svaki put sa grupom od 20 različitih ljudi koji smo tu ono zatrpani. Moramo dišemo isti vazduh, ljubimo se, grlimo se i stvarno nisam dobio. Sad, možda nije zbog toga, ali radi. I sad, na što ja naginjem, ta ekipa s kojom sam ja bio zarobljen u pisku, nas 15-16, Australija, Švajcarska, Holandija, nas troje iz Srbije, Francuska, Italija, svi smo to isto radili, niko do sad nije dobio ništa. A kako to izgleda, proces ovaj? Pa pazi, kambo je ono najjebeniji za mene. To je pikanje. Da, to je najneprijatnije, a zmija je jako prijatna. Ja sam jedan kambo bio i to je ono... Da, to je propast. Ne znam, jako bi me trebalo nagovarati. To je propast, ali ovaj, naš, koju sam se zacijemo sa zmijskim otrovom, da sam ono osjetio da mi se oni neki neuroni što su se skvrčili, da su počeli da se ponovo otvaraju, znaš. A dobro, kažeš da svaki, ti si različite uzimo, svaki otrov je drugačiji. Ne, pazi, kambo te ono razduva te, povraćanje, peglanje, kambo se točno zna koja je substanca, a u zmijskom otrovima... Ne, u zmijskom, znaš, uzimo se, ima ova crna kobra i da li je ova druga zvečarka ili nešto slagaću,
Znači ona tebe ti piknete, šta? Ne, ne, nije, probuše ti isto kao kambu, kad ti rade progore ti ruku na 3-4 mjesta i onda ti onako pipetom stave i onda ti pustiš da se to ulije, znaš, i osjećaš se ono, i možda imaš onaj metalkasti lepi ukus ustima, ne kao kod kamba, ali to veče odeš, brat, i spavaš 12 sati straight, ono, zoom. Ne može, i valjda to se obnavljaju ti neuroni. Kako, mene, vrućina, pritisak nekakav, ono, kako? Vrućina, pritisak. Ne, nemaš, to ti je na kambu. To te stegne sve, vrućina, na kambu mi ono, jebate, čuka, žlezde, suze, proliv. Kada sam natekao sad, jeste. A na ovome nije, znači. Ne, na ovome totalno, ovo je najprijatnije. Ovo je najprijatnije, ono, telesno je. A efekti su, kažem... Ovo... Vrhunski. Znači, imunost sustava. Mislim, brate, ne bi uzimao... Znaš, ne bi ja sam do sada uzeo kambo preko 50 puta i svaki put kad idem, ono, pitan sebe, čekaj, stvarno ćeš mentolu da ideš ponovo, ono, da radiš, ali brate, znam koje su beneficije, zato uzimam je. Je, pa da. To je zanimljivo, na ovim imaš na psihodeličnim festivalima uvijek imaš šator za kambo. Znaš, jer kad se ljudi... Stvarno? Da, ljudi kad su danima narokani, onda... Pa dobro, ovoga produvara, brate, znači, ne znam kako je da kambo poslije tri dana eksera. Nije sa tim entuzijastima, znači, da, to odi sa kambo, znači, dobro da živi ostano ovaj, da je ga, znači. Uf. Da, a šta da ti kažem? Da. Vratio si se sad nazad, kakvi su ti planovi sad, kroz neko određeno vrijeme? Ništa, tu sam šunjao malo, idem sutra do Rovinja da se smijemo malo, poslije treba da odem kod jednog drugara u Kotor. U Crnu Goru i onda ću se vratim nazad za Beograd. Tu još malo sa Kevom i ortacima, familijom i gas betom Vrevoci. Aha, znači nazad ono, Da, idem za Miami i odatle mi je povratna karta za Peru. I onda idem dole da organizujemo taj retreat. Tu ćemo da ubacimo temaskal sa jednim lokalnim momkom koji isto prati. Ritualna sauna. Da. Red line i bit će onako... 14 dana, bit će 3 ceremonije Aja i 3 ceremonije Vačume, s tim što će do Vačuma da se radi ceremonijalno gore u hajku u planinama. I to je isto 10. priča od onoga, znaš, kad si sediš negdje u nekoj bašti, ovo je, brate, hajk, ideš gore gdje djedovi žive i onda kad čuješ kako šapuće djed zajedno sa Vačumicom, sa onim pogledom na 4000 i nešto metara, gdje, znaš, ono, nema baš bukvalno ništa, samo vetar, voda, menja se vreme, non stop i ona jezera, i, mislim, ono, čarobno. I bez Vačume je čarobno, ali ovo ti je malo te, ono, na gurku, te pali. A na visoko namorskoj visini kisik? Pa kisik, ono, žvakare, mambe ili lišće, ko šta ima i cepaj, brate. A, evo, to je, pa, to je baš prava ceremonija. Pa, dobro je to, dosta dobro zvuči. Da. Vidio sam da si sa Divca se slikao, šta, kako si njega? Evo ga, pre neki dan bio kod ortaka na rođendanu i on tamo. I ja kao, kažem ovom ortaku, rekao, brate, možda mi upoznaš sa Divcem, mi dolazimo. Ja kao, ej, znaš ovo, on mu kaže, pa to je, i on mi ono, pa ti si kao onaj mental iz Balkan Info, razumeš? I kao, brate, kao desi, ja ne mogu da verujem. Pazi, kao divac zna za mene. Znaš, ono godi mi, ali je super prijatan da se je. Da. Pira njega ovaj, ja mislim da bi on, pošto vidim gdje je ono, išao i kod Semira tamo u Visoko, da bi on bio isto za neke ovaj, da bi ga se moglo... Pa ne znam, nisam on... I on i Đoković, recimo, isto. Ja, pa viš da se to šunja i taj Semir, ja mislim da isto dobar Dasa, nisam nikad nisam nikad pričao sa njim, ali ga čujem kako priča, vidim da pričamo o istim stvarima, samo on došao na njegov način do toga, ja na moj, ali znaš, ne može da bude laž i neka budalaština kad je čovjek tako lepo energiju ostavlja oko sebe, razumeš je. Da, ali čini mi se, Đoković prilično jako, ajmo reći, dosta mu to zamjera u komentarima, promovira, Visoko odlazi malo tamo. Jako je otvoren prema alternativi, mislim da bi njega trebalo trebamo dati psihodelike, jer čini mi se da bi on imao muda to i reklamirati. Ne, pa pazi, vidiš, treba potražiti ovom njegovom izvanrednom uspehu da je nešto uradio što ova dvoje drugi nisu. Razumeš, nešto se malo bacio na meditaciju, promenio iskrenu, vidiš, brate, da radi ko mašina, onako kao nema ga nigdje, a ima ga svuda. Pazi, ono telesno izgleda stiže sve, čoveče. Što znači da je ubacio nešto novo u celu priču. I vidiš kako uspeo je, brate, u glavi da sažvaće sve one padove dizanja i na kraju ispadne, što znači da nije rođen tako, nego je naučio to da bude, brate. Razumeš, to je jako dobra priča. Ja stvarno skidam kapu šta je dečko radio, nebitno odakle, ali ona cela priča, razumeš, oko njega drži, pali, gasi, ovo, ono, oće, neće, popo, evo ga, deje, brate.
Pa da, izgradio je, bio je dovoljno ono, pametan da izgradi sebe iz različitih smjerova. Pa naravno, ali je ostao dosledan sebi. Jebo, pa znaš, je, gazili su ga kad je skinuo onaj kao krt sa vrata, vidim da ga je ponovo vratio, pa kao dolazi mu neki Pepe, ovi, oni, pustite bre, dečka bre, jebote. Znaš, čim malo kao proklizdeš, odmah si svi i kao evo te opet, a, evo kao sad je naš. Pa gledaš, Balkanu, to su... Ali to je deo procesa, jer oni ga sad ga vuku, a sad je na njemu da li će da ostane čača. To su, ne znam koja sam podcastu pričao, da na Balkanu, nažalost, jedino što je bitno je uspjeh u bilo čemu. I u sportu, recimo, ja garantiram da u Hrvatskoj niko ne bi gledao nogomet da smo mi pušio na nogometu. Pošto smo dobri, svi gledaju nogomet, ali da smo loši u nogometu, to bi pao. U Srbiji košarka, da. Sad ovo nisu se plasirali na olimpijske igre, to će pasti gledanost. I oma krenu neka paljavina. Ja, dobro, velika je paljavina, razumeš, u Srbiji na sport. I krenu zajedljivost kao, a mi smo ono najgori. Znači, oma, prvo smo najbolji i sad od njom mi smo najgori u nogometu i smo najgori u košarci. Ne, ali pazi, ovdje mene, ja pošto sam tamo u Peru i ovo, naša ekipa, niko niti gleda sport, niti ima televiziju. Sad kad sam došao ovdje, uletim u pola evropskog prvenstva, ja sam ranije bio Ložana na sport. I onda kad sam krenuo da radim jogu, ispao sam iz te kompetitivne priče. I mnogo mi je lakše sad, ono, stvarno se ne takmičim s nikim. Ali te informacije sada ti kao neki novi rekordi, kao ove dobio prvi put u zadnjih 16 godina žuti karton u 17. minutu u prvom poluvremenu. Koga to zanima, jebote, mislim, ono, takvi neki podaci kretenski izlaze da ja ono kažem, čovječe, ko vodi statistiku o ovome, jebote. Još je to nula da spremem NBA, da, ovo, svaki mislim, dan ono, svjetski rekord. Da, mislim, ko je ovo priča, znači. Brate, šta je ovo, jebote. Nema dana da koga se ne desi zanima, rekord, da. U NBA-u ne samo da se uzimaju glupa statistike, nego ti friziraju igrače. Ma, svi njemu dodaju loptu da puca, opališ 70 lopti, jebote. Da, šta je to, jebote. Normalno, 100 koševa, jebote, kada se upalio 100 puta, jebote. O čemu ljudi pričamo, a rezultat, na kraju u NBA-u rezultat pati zbog toga što se neko ego tripa pa puca igra brate, samo. Brate, vidiš da je ego pršti sa svih strana, brate, sad kako je krenulo ovo. Mislim, ona pojava Trumpa, on je bio pobjeda ega. Da, je. Ono šta čovjek radi, šta priča. A sad ja mislim da je sad samo to se nekako na sve strane mislim, pojačava. Je. Da. A jebi ga, šta? Pa nekad, to je deo, brate, procesa, ono šta. Sad smo mi kao, mi bi sad to namestili bolje. Ne. Ja mislim da je mudrost, brate, prihvatiš tu priču kakav je oko tebe. Nemoj se lepiš ni na jednu ni na drugu stranu. Furaj svoju priču pa dokle upališ je. Nešto spomenuo si Stanića, ali kako si spomenuo bio? Marija Stanića? Da, to sam bio Marija, rekao. Pazi čovječe, ja ne znam da li... Da te pocijeti me ovo, to je za sam kraj. Ovaj. Da, Mario Stanić, prejaka ličinka. Pazi, ja sam ga upoznao u Londonu kad sam živeo, on se igrao je tad sa Slavišom Jokanovićem, a ja se družio sa Slavišom. U Chelsea, je. Da, u Chelsea, to je bilo 2000-te, 2001-a, tako nešto. I mi par tu puta na večere, ono, smeh za jebanci, jako dobar Dasa, jako inteligentan. Ja sam ga, mislim, ono, zagotivio, ali ono, baš bio super na zemlji. I pazi najjaču, ja mislim da on i ovo ne zna, nadam se da se neće naljutiti, ma neće, tad ga je bolalo đoka. Kupio je, brate, neku mečku, onu McLarena, zilion nečega, gume, ovo, ono, kabrio. I sad da Jokanu kao da provoza krug, razumeš? I Jokan, ono, bobo, mi sedimo u Orijelu na Sloan Square-u i cirkamo kao ono, ja kažem Jokanu, mogu ja, brate, obiđem jedan krug jeb. I on kaže, uzmi, ali čuti, ono, ne jedi ga ono, ja važi. Jarrrr, odmah otišao po ovim nekim našim, onim mestima gdje se skupljaju, ono, koska napolje da me vide svi, teram ono, brate, ide, znači, ubija. Jedan moj ortak, kao, brate, ili mogu ja da uzem jedan ovaj, krug, ja kažem, ajde. Ja mu dam i on se zaletio, bio je volan sa ove evropske strane, sa leve. I sad na Battersea Bridge ima se ono sužavanje, ovaj se zaletio magarac i ja mu kažem, nemoj, znaš, ono, nemaš osjećaj s koje su ti strane gume. Ne, ja znam da vozim, a stvarno vozi dobro dečko. I bum, bum, opali, brate, puknu obe gume, jebote. Dingi, mi sad stali, razumeš, ja gledam ono, pukle gume na mečki. Ja zovem, ono, ne znam šta sad da radim, zove me Jokan, kao, ajde, Indijanac, kao, kad ćeš da se vratiš? Kajem, brate, čekaj, stani, moram nešto ti kažem. I on kao, šta da mi kažeš, rekao, evo me, tu se na Battersea Bridge-u pukle dve gume. On kao, aaa, magarčino. Kao, jedi gona, kao, čekajmo te, nešto ti pivo. I ja sad, ono, 10 minuta, ja ga zovem, posle 10 minuta skupio jaja. Rekao, Slave, brate, ono, stvarno su pukle gume. Kao, si se ga, bre, majmune, dođi, čekaj te na meni da valjaš te fore. I s trećeg puta mu kažem, stvarno pukle. I on, jebem ti majku, idiote, jedan šta ću sad da kažem dečku, šta će onda pomisli ovo ono. Znači, a ja nisam njemu rekao da je ovaj
puko gume, nisam smeo da kažem. Ovaj ne smije da kaže Mariju, da je dao meni, razumeš, i sad se on zove Marija, mi su ono, šta ćemo, razumeš, digla se frka i sad ja gledam, razumeš, čačkamo, brate, jedna guma je bila, guma sa felnom, bila je 12 soma funti. Ne mogu se kupiš golfa za tu celu. I ja rekao, jebote, dve gume, 24.000, razumeš, funti, samo da ih popraviš. I mi ono šta ćemo je kao Jokan, ja ću to kao da sredim, ovo je zove Marija i Marija ono, ma daj bre, jedi ga ono, bole me kurac za dve gume. No, ono, kasko je osiguran, došao, onaj pokupio ga, idemo na piće, mi ono, evo, Mario, nismo ni Jokan ni ja probušili gume, samo da znaš ako gledaš ovo, vrat. Ovo je da odlična priča za završnicu, evo ga, nismo vraćamo za par minuta ovaj u Q&A-u. Može. Da podsjetnik ovaj, imate još dvije minute da postavite pitanja. Philips OneBlade Pro, ti ćeš odabrati ko će dobiti. Može. Vraćamo se. Bam!